Hoćete ovdje? Evo, god hoćete sam staviti. Evo, stao sam to sve. Pred sam kada iskačem i kako. Ajmo, ajmo. Nema niko sa nas, to je najbitno, za mene bar. Mogu da lutam na početku bar kao što treba. Ja ću na kraju vamo vidjet. Gdje god. Imam motor kod mene. Kao prevozno sredstvo ili neko prolazi? Kao prevozno sredstvo. I još ne prolazi niko gdje cijeli u njegu. Jer nadam sako se budemo vozili u motoru, s tobom da me neš pucat u glavu. Dota server kasni, samo da znam. Mene ne. Nije toliko, nije strašno. Imam vremena, izlutajte dobro. Kod meni ima jedan obični backpack. Ima Red Dot još kod mene. Čanu od sada. Sam sam izlu... Tako da... Halo? Kad završite, zovite. Motor, čije što motor? Ali si se odmorio. Koji je motor? Ma, ne, nisam gledat nešto, ali ne, ne živim. Ne znam, nismo mi. Nismo, otišao je na 150 south east, verovatno ide ka vama. Čujem ga. Ja isto. Šta je Milko ošao? Evo, kod mene stavio. Ode gor, nije stao. Vrate, kad pogledao sad Milana... Kasnit će, moram čim stream. Kasnit mi igra i onako... Mhm.
ne mogu da dođem do weapon. Kod meni ima pištolj. No, pištolj imam. Evo i dolikovi. Sad bagio prolazu. I drotetke. Sali su. Uzeo su motor i otekli. Da, dolaze kod mene. Jesi tamo još? Da, da. Imam pun kurac. Dvojica su kod mene. Ja sam u kući. Dolazim. Mamu ti jebem, da ti jebem, kako te nisam odvalio, jebote bog. E, on mene sa UMP-om, a ja njega ne mogu. Sa level 2 armorom, sa level 3 šlemom i sa jebem u mater. A ja Tommy Gun, brate. Close combat, znači jedan do drugog smo. Puši, kurac. Znači u toj gde sam ja riknuo, tu su dvojica. Da, vidim te, ja sam krenuo, ali... Ja sam isto krenuo, ja sam daleko. Pazite, znači ima Tommy 100%. Pazi, ups. To si ti, to. Aj, ili rešim ovih, ili... Jemam šotku podao metke, jebate, ono. To je razvalio ta šotka, jel? Da, da, treba pogoditi s njom. Šta, nam dva metka će, zdravo, doviđenje. Znači, u toj visokoj kući. Ono je na 3 sprata kao. Jesi ovo sve ovde izlutao, nisi? Da, nisam. Desan stane sam, nisam, nije. Ja to nisam bio. Pazi, pazi. Na tebi li kucaju? Na mene kucaju. Na balkone je kod plave kuće tamo. Sad ću da uzmem ja. Uzmijem 16 i jebim mamu. Nemam metkove. A šta će ti meci od? Vidi, brate, nisam ga pogodio nijedan put. Če? Na 210. 125. Eno ga, evo ga, dolaze. Odakle, bre? Sa strane. Od napred je dolaze. Noko me! Ja sam te ubio, dođi kod mene, dođi kod mene. Ne, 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 puca, tu je, ulazi, ulazi kod vrate. Drugi me sjebao. Sa UMP. Ja sam ovog razvalio, sve što sam imao, ali nisi imao ni metka više. Ah, kurac, ne mogu. Ne moš, ne moš. Nisam imao, ni kuršu me nisam imao. A, pičko, ma. 30 metra kod njega i on preživi. Da. Ja ne znam, ovo nije mi jasno, brate, sa M14 vako da ne padne. 22 metka sam u njega sad sprašio i... Ja mislim da imamo lagana Azijan server, ali nema veze, igrat ću. Ajmo. Zali, on te možno je upravo. Ajde, pozovite. Ou, čekaj. Ja sam prozvati. Čekaj.
Ček, malo stani. Hele. E, ovako kako što je, tako? Ma samo ti pozovi, on će sve sam da ostane. Ja sam ga pozovi. Tu je. Aj, svi, ready. Alonzo, ja ću plaušao, ti možeš tu crnku uzeti. Može. Morat ćete za crnku da se potrudite onako debelo. Pa, a to će Alonzo. Mali, ko nije, ajde dajte ready, ljudi. Ajde, nećemo da čekamo od vas sad. Jesi ready, Alonzo? Ja sam. Što onda nisi tisti? Ajoj. Ko to muziku uvrši? Odmah kick van. Gde nam je krki? Vi ne znate šta je moj prijatelj uradio sada, ove dane. Ne znamo. Napravio custom made onaj vodeno hlađenje i stavio onaj ventilator i ona, kako se zove ona, ta tuba onaj što raslažuje, kako ga zovete vi sad, hladnjak onaj. Kulo, od frižidera. Ne, stavio ga brate izvan kući. Da. Izvan kuće? Izvan kuće, bro. A to ono, pozadi zid, razumeš? Napravio dve kono, stavio tamo kurpena, sve. Makedonije i van kuće, prka topli nego... Ovo je jedino što mi se svidjelo od ikad kasno napravljenih, je cijel kompjuter u akvariju. A, to je, ama nije to, to je oil. To ti je mineralno ulje. Da, hoćemo to mi udari. Možemo, na one tri zgrade, a? Ajde. Ovde? Ajde. U, pola servera se tu pao. Da, da, ima da bude krljenje do zla boga. Kad se krlje, nek se krlje. Pa, jašno. Gde ćemo samo, recite mi. Evo imaš ove tri zgrade pravo. Viš kako su vezane u ćirilično P. Da, aha. E, na te tri zgrade. Okej, jasno. One su pune luta, tako da znaš. Ništa je tu. Nema što je da tamo. Tetkica jedan dolazi izvan, na tebi je. Dobro. Na njemu je. Na meni je, ooo, pa znači odmah idemo seks. Još jedan evo tu, do mene. Nemoj pretirivat, e. I ovo djece. Dakle. Šta je ovo? Zabrao mi igra. E, sad je dalje. O, koji lag u pičku matu. Samo da nađem oružje. Ja našao. Neko me puca. Armor, dvojko. Šljem dvojka. U, je dobro. Daj mi neko oružje. Ja imam 16-icu. Ja imam. I puta 8 optiku. Puta 8? Odakle ti sad, brat? Pa ja kažem vam, skočite na ovo brdo, pun kurac nađete stvari, evo tu uvijek opreme ovdje ima. Brdo je zlo. Da. Uvijek bilo. Da, to ti je jedan od crvenih točaka koje ti uvijek daju najbolju opremu. Aha. Evo ga, i skar, to brale. I šljem dvojka. Evo, backpack dvojka, sve imam dvojko. Backpack šljem i armor sam dvojko da pjotim. Ajde, idemo pravi njegov. Ja sam na nula, ljudi. Dobro. Šta si, nula, priznaj? Na nula sam. Evo, tu je zona, ljudi. Ali meni bi trebalo neka puška. Evo, ja idem prema tetki ovima u blagiju, da ih razvalim tamo. Ajde, ja sam još u ovoj zgradi, nemam ništa. Sve sam našao level 3, brate. Trebate skočiti na one metalne stupove, tamo je pun kurac opreme. I stižem u stilu
Mad Maxa jebate, ono, ima da pilim ko budala. Aj, čuju svi. Ne! Ubila! Poginio sam. Pa odni sprdo. Djetka, ima mene te pro, tebi idem. I ja sam pao u brdo. A ne iz brdo. To je greška. Tamo gdje sam ja imao dvoje, jedan, odnosno troje su bili, da. Jedan sam ubio, jedan sam nokao, i jedan... Ne možete ni doći do mene, pičku mater. Ja sam u brdu. E tamo imaš dvoje. Tek. U toj zgradi, a? U toj gdje sam ja pao, sad me lutaju, predstavljam. Ali kurac ima da nađu. Dobro, ništa, ajmo mi Ivice u zgradi do. Ne, ja sam na krovu. A, dobro, okej. Okay. Jedem u zgradu do. Sam iz brda i izać van iz puzga. To je ja. Ali još uvijek sam u brdu. Pola mene u brdu. Okej, okay, vidim ga. No, sad će vrijeme proći. Ne morate ni trčati do mene. Ali kod mene možete lootovat, ima... A, mi smo u bazi. Kaciga. I backpack dvojka. I AK sam naš. Tetka, ti si susjedna zgrada? Da, na cross. Okej, okay, oni su dvojni kat. Lijeva strana zgrada mi još čini. Uuu, evo, Skarelli. Imaš kod mene Skarelli još jedan, ako budeš teo. Ma imam Skarelli isto. Aha. E, to je bila veoma zanimljiva, dugačka, kratka partija. Ja, znaš kak se kaže? Brzo ovo slatko. Kratko, ali slatko. Da, kratko. Ne, slatko nije bilo, ali je brzo bilo. Kak se, ne znam, u brdu sam propao, e. To, našao sam neki bug. Tu, u zgradi su nisam uopće izašli van. Gledam ja ovaj izlaz ovdje. A ja ću paziti ovo tamo. Gledaj se, naroljam večera skoku. Zašto ne učiti da ih ubijeti, onako su mu... Ma jebi ga. Neko ulazi ušao u zgradu. Sve je oljuštio, koliko vidim. Čekaj, detka, idem prema tebi. Ja sam mutirao da vam ne smetam i čit šreda. Ma, samo ti jedu. U... Osam optika kod detka, odlično. Detka, ja sam s ove strane. Dobra. Tu je, detka, čujem ga. Ne, to sam je ja. Ivko. A, Ivko, u pičku, man. Bandages. Imam četvorka. Možemo nas pratiti ako budemo. Ali kuda vrati? A ovdje. Na sredini zgrade, ja mislim da je bio. Nema, na ovoj zgradi nema. Zatvorena. Momci, zona 3 sekunde. Mi smo u zoni. Da, a spustat će se. Ma ne već. Možda ćete prijeti. Teta, hoću mi naći. Ajde, vodi gdje hoće. Antenu ovu prođe. Gori kod antene sam ja bio. Ja sam tam gdje se ja mrtav. Ne to tvoje. Nismo u dole u zgradama. Aha, tam drugu antenu, dobro. Ujebote koliko loot ima tu. Kaciga dvojka ovdje. Imam trojku, ima sve imam trojku. Okej, okay, idemo to ovdje. Ne znam gdje su oni spideri ošli. Ma tu su oni, nema. U... 556. Što nisu uzav? Ne, do ovdje da imaš snajper, onaj ja što sam imao. Imamo desno od nas auto. E, sad imamo desno oni pederčići. Ja, materijalno su putao. Rekao, u kući gori vatre, ne znam ko je zapalio. To uve gori.
Na gore, da. Zato je srušena taj, ako nemaš iškoj. Ne vidim na onu drugu stranu, čekaj. Šta ima? Pazi, tu imate loot dosta, evo. Uuu, SKS. Uzimaj. I na nju ide 8 puta. Ovo ti je najbolje mjesto za skakati, uvijek imaš oružje. Pazi, ne znam gdje se ovdje. Ne znam. Bilo se ovoj zgradi tamo gdje je Alonzo? A jedno ih, vidim ga. De? De. East, 105. A koji objekat je tu? Na cesti, otvoreno. Da još na 120. Ti mater i ovome. Brate, ja ih ne vidim ovdje. Aha. Nokan. Ubi ga, ubi ga pek. Kill. Ostaje jedan. Sad on može ili levo ili desno, na vrata, nema gdje dalje. To je desno ili na vrata. Mislim da ne može da izađe iza. Evo ga ušao je. Da, da. Vi ste van zoni sad. Ma ne, to bih. Eto ga, eto ga, eto ga. Miče se. U graži, u graži. Da, znam da u graži. Desno, malo desno, malo desno. Kod one zlatne dve, eto, tu. Kod tog, u sred, tu. Da, tu. Lijevo, lijevo, ideš, lijevo. Lijevo, ubio drugi. Ne mogu, smetam i ovo pičku, mati. Svetka, u glavi, brat. Imam preko, malo više od 200 metara ima, pa moram malo da korigujem. Pa, Meg, zašto pučat, sorry, ja ne znam da li je ovo točno. Ali ne znam zašto pucaš u noge kad treba gore da pucaš u vrat. Ne, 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 to ne vidimo tačno. To ima malo kao... Kad on trči, ovdje pucaš kao kraj njega, ne pucaš u njega, pa vidiš da ga pokraja. Ja pucam iznad njega, a ne pod njega. Eno ga, tamo u čošku ošao. U čošku? Ma on hoće da spasi one, hoće da spasi one. Gotovi one, gotovi one. Ne, ono je mrtvo. Ne, ima još jedan, imao je dva. Ne, samo su dvojica bilo. Ne, trojica su bila. Dvojica, dvojica sam gađa. Pa kako, sad je midi smo jednog do kojeg je trčao, a drugi još se kretao, a jedan je, to je znači trojica. Ne, ovo je u crvenom kaputu ti pao, to je jedan bio. Dvojica su bila tu, trčao se prema tamo garažu. Ne znam, da su taj kao zona krenula, ajmo. Moramo mi malo napred idem. Pustimo. Oho, oho. Pa daj popi jedan booster, nemoj tako da teče. Nemam booster, imam samo bandaže i medikator. Aj, jeb. Idemo auto, mako se odavlja. Ono je, pretpostavljamo još uvijek uzgradio tamo. Da, a bomba kurac, popi dođe. Gdje nam ide zona, moramo preko jer... Uđete auto i nađete bolt jer... Gdje si? Evo me, samo ti dođi komentar. Na cest. Ko je Dart Bane jer? Andrej. Ma nije, on je drugačan. Je, to je Andrej. O. Ali si ga zgazio sad. Pa nije stao mi auto u pičku. Gdje hilaj se? Držiš samo space ručno. Stan kapkira se hila.
ne mogu sad, ma ne bro. Čekaj, gdje moramo ići? Au, kurac, imamo vidjeti čamata. Preko, ajde, imamo čamata koji ima ovdje. Momci, healajte se prvo sad pomeđe, jel dobro? Pa nema svim. Evo ja, daj ćemo prst aid. Ne, mi imamo. Ćao ljudi, šta je? Ćao, čao. Ćao. Ćao. Ovdje se dobro. Vozi po obalu, brate, vozi po obalu. Čamac. Ne, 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 vidiš čamac, ljudi, ja ga ne vidim. Evo, evo. Stav ga vidite. Brate, slab je proces i matič. I slab mi health. Kao i tebi. Da. To svake. Zašto niste se ih skillali prvo? Pa to sam ja čito vrijeme govorio. Zvonci, mi smo glupci, ali oni se još živi. Da. To je tako. Ajde, djelat ćemo drop, se igrati. Au, drop. Drop. To je jaj. Jel možeš lutat ako si iš ti? Brodu. Ajde, ulazi. Pa ne znam da li ću ja imati mjesta za sve. A imam prosto taj pijek. On... open care package. Ništa, brate, prazan. Nemo se bao. Prazan, brate. Sada je izlukao. Aj, healaj se. Čak sam gdje si ishilao. Tako sam Darth Vader je. Može? Može, može. Čekaj, teče. A idemo se to zvore. Ključimo ove tu kuće. Prate, tu levo odmah u zoni, u pol luku što je unutra. To je vodičeno još unutra. Bolje možda ovdje ispod milka malo, a? To je. A može. Malo bi je rizično to, ali ajde. Za nas ništa nije reći. Mi smo made of rizici, je vidio. Nama je sve rizično. Ok, drop. Ne seri, a bože. Tu je 100% ima neko sa čekuša, bro. Pa ne, a ima snajper jebeni smo. Ovo nije pokupljen. A da što ima dim? To ne, aha. Pa izlutajte ga jebo. Tako je, možemo da ga lutamo. Ali jebo. Jedna se živi jebo. Uvod. E tu, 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 stani, stani, stani. Stavi čamac, nemoj da ga nasluši. Auto. Tačno sad oni stoji, staje, daj ubite ih. Pobij govna! Pobij govna! Ne znam gdje još. Prešao most. Ajde, ajde, brzo. Nek izluta jedan i to je to. Ništa, sam evo, evo, nama sa sred mosta skoči dole. Lijevo dole niz most skoči, preko puta se čeka dvojica tamo. Jedan je lijevo od mosta dole kod vas, flankirat će vas. Ivica trči prema njemu. Ali na, mir, mir. Ne, kreće se ovaj. Ivici, lijevo dobi maš jednom. Baj, baj. Je zgubio? No. Oko, on je u vodi. Tu su dvojice. Ja sam ovo skinuo u vodi, što je? Dva kilca, dobro. Ovo su dvojice su na, na mostu na sredini. Pazi, još jedan drop u... Ma oni mora da dođu kod vas.
Pazivice. Fire levo. Pozivice, hilaj se. U nekome ga se sleđa, brat. Nemam bandaže, jer nemam ništa, pičku mater. Neko me gađe sledeće. Baš sad ste se našli. A gdje idete u vodu vi? Ovo je odandle gađaj. Ima i snajper. Dva put sam ga pogodio. Da. I ono, ne, taj, taj. Ovo je bilo glava, jevo. Kako nije palo, brato? Pa to je to što kažem, to je to što ne svećam. Pogodi ga u glavu i ono ipak stoji. Bar kod mene kaže da je glava. E, tetki, imaš kaj bendić? Imam, dođi. Evo, koristi sve. Neki, pucaj malo ti da može Ivica da dođe do tebe, znaš. Neka nekada. Leđa. Aj, aj, dole u vodi, aj, idete u vodi, bežite da tamo. Ne jebi ga, sad ostanemo ovdje na soku ti. Pa to mi kažem, bežite odavde, vratite se... Ne, ako krenim, on će krenut na nas, ima i auto. Ima i dva auta tamo. Da. Hoću li da krene ova zona jebot? Bog te mazo, koliko putom pogađate liko i nije jasno? Ja ne znam, nije jasno. Stvarno ovo mi nije jasno. Mamu ti jebem! Jan je nokovan, Jan je nokovan. I ti si. Da. On je mene sa karom jeboti, mamu ti jebem. I? Hvala Bogu nokovo jebam. Dvojica su nokovan. Pucaj, pucaj, pucaj u kolo, u kolo. To. Vidi. Sad kaj digam. Hello. Ma daj, pa kako, brate? Pa kako? Ja ne znam. Jednostavno, stao si da se puta, nisi stao... Ma ko je nešto? Nemoj da me jebeš. Bre, Milane, vidi gdje sam stojao, bre. Idemo, momci, a? Ma nije, ovo stvarno, on je bilo, brate, bio je iza... Zakačete ono pičkinom dlakom jebati onak. Pa, očigledno, brate. To bi stajalo pozadnje. Ali pazi, taj što je došao sa autom, ja sam ga pogodio dva puta. Joj, sleđa, došli još trojica, e. Sad ruke po njima, vidi. Ajmo, idemo, idemo, idemo. Ajde, izađe tamo. Idemo dalje, ajde. Jebi ga. Šta ste rekli? Ajde, nemoj, uzimaj ovo, da se jebamo s njim. Pa mogu ja da uzmem, to nije to sporo. Samo nemoj da uzimaš jer si nuvac. Ovo je dobro. Ajde Milane bre. Bre. Ti je 20 nalaziš u Division, a ovdje bit će... Jer tu, ovaj, čuje me. Svira ti koliko sam ja ovo pogađao. Alo! Pa čuje me šta ti kažem, nemoj da kupuješ za jebače. Ti Division su, nisi savladao Division pa ovo, ovo je brate... Stari, to kako sam savladao Division sam ti pokazao prošli put. Ovo je mati gašalja. Ono kad sam postao manhunt na tebi jebot. Kada? Kada? Ono je bilo smiješno, ono je stvarno bilo. Kada? A koliko pati si umreo kao manhunt? Ne, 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 ne. Postao manhunt, to dovoljno govori. To se zove pet pobjeda za redom, znaš. Bio sam healer, dao sam mu 4 puta da me ubije da postane manhunt, tamo 5. I posle sam ga ubio, vrat. I on još to ne svača. Možeš ti i dalje da prestaneš da igraš to i da dođeš malo ovdje. Pazi, brate, a pazi, igrao sam sa healerom, a zamisli da sam igrao sa DPS-om. Zamisli. Kasnije si igrao i sa DPS-om. Pa tad sam ga i ubio.
Ne, i popušio si se DPS, vidlo si. Pa, popušio, pa evo ga svedok, brate, možda plačeš, bre, Makedonac. Hoćeš da ti puštim video da vidiš kako ti plačeš? Jao, brate. Dođi, pusti mi video i izađi iz tog pije i dođi. Pušat će se video koji god hoćete. Oplačeš tam. Ajmo tu. Ne. Daleko. Sad kad uzmem PUBG pa ono friendly kill. Tu? To. Znaš Alonzo? Pa ne, idite daleko ljudi. To. Brate, nemoj da uzimaš, PUBG ima friendly fire. Ne. Pa to, zato i da uzmem da. To zna Alonzo najbolje. Ajmo ovdje. Na koju sad tačku? Vi me jebete, a? Alo, koju tačku sada? Zelenu. Zelenu. Na moju. Znam sad kog sam. Zeleni. Ja sam zeleni, idemo na ove zgrade dole. Da bude brzo i slatko, evo taj. Četiri igrača ovdje. Ma nije samo četiri, evo, saš vidite ovdje. Alao, ovak pa, jao, šta je, pa do pranaca oko mene. Le. Pa, ako se ovo ćemo pucati, idemo se pucati. Au, brate, au. Ovo bit će interesantno. Čekaj da kupim PUBG da dođem jebot. Ovo će da bude interesantno. Dakle ti para je? Meni? Da. A brate, ne radim ja za klikere jebote, radim za pare. Isto ja. Pa ti nemaš para, ti igraš na Borin account. Da. Ali dobro, to je u redu. Brate, to se kaže snaži se. A je, to je u redu. U životu moraš snažiš. E, izvinjam se, evo došlo mi njuškalo. Šta ti došlo? A Ivan ovaj, bosanac. Kako to? Ja ga puškom 30 metaka odjevi. Tako da odu dizi. Ajde, lepo se provedi. E, pa to nije normalno. Kako je to moguće? Da li kažem? Je promašalo. Ma, jok stoji ispred mene 30 metaka u njega. On se okrene, udar me dva pod pesem, sve padne mrtva. A, Superman ti izgled. Ma, headshot. Superman, da, headshot, ja ga pucam. Ja ga pucam, mene sa pesnicom headshot. Pa, Milane, ti dva šute u glavu sa šakom, ja će... Ma, ja sam ljudi isto bio sa šakom, čoveče. Ajde. A, dobro, ajde. I opalio se 30 metaka. Pa 30 metaka, šta ćem sam ispraznio njega, čovječe. I on živi, mene šakom udari, ja mrtav pa. To je lepo. Ne znam, to je... Aj na zdravi. Oooo, shotgun spasu zadnji čas. To je presmiješno. A sad ću ja poslati to kineza u nebo. Pa šaj ga gdje god došao. Lijepo ti je smeta kod njega. Jedem prema tebi, na lanzu. Jesi ti bio dole, Lozo? Ja sam, dolaziš na mene, evo tu si. Čoveč. Evo ima shotgun ovdje. Kako puca, bro? Ajde, ovdje su ljudi. Gledajte, ovo je naša zgrada kao da puca. Pazi. Čovječ, treba mi... Što za redot? Uvijek, pazi. O. Unutra. Ček,
čeka da se prima. Jebate, kad ja... Ja sam ušao u kuću. Okej. Čovječe, ne mogu da nađem jebeni... Što će ti udare pesnicom? Headshot daješ za dva udarca, ne treba ti ništa. Čekaj, idemo li? Čekaj sa healom, jebate, nam ništa help. Bandaže koristim sve živo. Ja spenim gore. Okej, okay, ja sam tu. Daj mi sad jedan backpack. Sad mogu reći da me spasla vest. Evo ti backpack ovdje kod mene. Na tamo tijelo su me gađa. Tamo je bio... Ono tu. To. E, pa sam svih prozio. Možemo i odmah kolima da idemo, pošto kola imamo, tako da... Ajde. Zadnji, na zadnju stranju zgrade izađite, ajde. Idemo svi zajedno, ajde. Pazi tu ova zgrada gore. Amo ti, u zgradi. Mamu vam jebem, pedersku. U zgradi i pored zgrade. Jedan sam zgradi. Ne može me pogoditi, jeba. Op ga, ej! Ubi ovog tu! Jebem ti materi tebi! Ma ajde, ovo nije normalno čoveč, ajde, uspukao sam ga testa. Jesi ga i pogodio? Jesam ga pogodio, brate, 200 puta i prvi i vtori. E pa vidiš, tak se mi je onda 30 metak u njega bez armora skrpio. Ljudi, mi imamo lag da znate na ovaj Asian server, zato i ovako igra. Evo je, evo. Hajde, vidjet ćete sad razliku. Tri puta u šutu. Saš vidjeti razliku, jebate, nikako neće vidjeti razliku. Ima razlika, ima lag veliki na ovaj. Ma ajde sad, brate, ga pukam 200 puta, jebote, on me ubije. Nazvi ste. Ja imam veći lag na aerosku serveru nego na ovom. To prvo nije logično. Ali tako je, tako imam i ja. A i se provjerio. Gledaj, furat je to. Meni igra se stane na europskom serveru, stane. Dok na azijskom ne. Ajmo svi ovaj za ready i da idem. Ajde, Sašo. Imate mi mjesto? Nema, 4. Full. Čekaj sekundu, startujem ovdje. Ja u šavake igram, dekaj. Da. Ko nije stisnao ready, ajmo ljubi. Ja punim igricu, reloadujem. Šta puniš igricu, brate? Zato što se bio isključio. I što nisam u ekipi, morate me pozvati. I ako sam u ekipi, onda je nemoguće. Vidio u ekipi kako, kako li? Andre. Sjeckaš. Da. A Lozo, gledaš te formu? Da. Samo ne znam koji pobedi ne može da dogledam dolgo mi. Hamilton, te pa vama. Početak od sljega gledav. A, go gledav, jas go gledav, pičku mat. Si ispod tepa. Koja je formula? To više nije formula, jer to se otiče na daljinsko ide. Dok je Senna i ostala ekipa vozila. Senna je bio vrlo. Čovjek je znao voziti, jel, te sminjačim sa svima. Ovo danas je drkanje kurta. Gle, stisnuću ovaj gumbičić ubrže. Svi pravi vozači iz formule su došli sa relija. I oni su uvladali. Ovo se ostalo danas ovi... Fetel i to je... Joyste generacija. Hoćemo militar ili idemo prvo? Gdje hoće? Sve da
A, imamo tu nove zgrade koje prvi stavio. Evo ćemo se morat vratiti ovdje. Ti će ovdje gužva opet da znate. Ne, ali će se morat vratiti ovdje. Ja bi nešto ovdje reći. Ili kratka... A tu nema što dogovoriti. Ili par. Kratka, da, kako hoćeš, ajde. Idemo na gratku. Ajde, gratka. Njego znači sam reći kada iskače. Sad. Iskače. Na gratku. Zeleni marker, da. Kad je ovaj govno iskočio ispred usta ga jebem. Gle, i oni tamo idu na one kuće. Da, evo ga jedan ispod mene. Ali ja ću biti brži i onda ću ga ubiti. Znači imamo jedno. Ja idem na ovu zgradu sa krovom. Dva ovdje ima. Ja idem ovdje. Pa sleti, kurvo. Jak sad opet 30 metaka u lika sprašim i u mene se pesnicu bude i gasim igra. Ja ovdje nemam oružja. Imaš kod mene pištolj ako hoćeš. Ma doću sam da možda ima ovaj sobi još nešto. Ja nemam string dalje. Au, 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 dakle bre! Šta će, dakle mudi ovo? Aha, došli su tu. Eto. Ja sam jedan metak popušio i ja sam dole na pod. Imam vestu 2. Ide ti gore. Pa dakle, u kući si sam. Ništa, ja s ljudi moram da idem. Tak, pokupim dete pa... Čujemo se malo... Kasnije. Idem čoč. Pa tam ste dvojica, vrebaj ga kod njega, oko kuće. Ja se još daleko. Ma nisi tu si, na ove prve kućice negdje. Sa specijalcom. Ne, odi na tepih, nemaj auto uzmati, nemaj auto uzmati. Jesu zgradi tepih? Nisu još kod mene. Iza su. Evo ti ga, ljevo, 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 ljevo. Tepka. Pa vidim ga tamo.
mene nokuje, jebote ja u pičku. Nemoj me dizat, dvojcu. Ja sam dvojcu pucao, oba dvojcu. Ja ti ga pucao, ja pucao. Boži sam pučao iza. Aaaa! I ko me sad ubio? Haj, što ću joj daj. Ma kak je pre ovo, shit. Ne, sleđa mi došao jedan, još. Da, više sam sredio skroz lijevo flankovi, Jan. Sam ne znam je li isti prima ili nije. Ovog sam ubio odmah. Ovog sam ubio odmah. E, si vidio sad ovo? Ja sam... Jesi gledao sad Ivice? Da. E, si vidio koliko sad je pogađa jedno i drugo? Aj, morat ćemo ovako, pa onda zoviti. Smiješno. Zašto tako, što je sad? Moramo lift imati, šta? Moram. A da, zašto nije napravio lift? Andrej, još igrati? Da, idem. Nije tu, bre. Sad će Pixija dođi još malo. Jebao, bre, ova šotka, bre, kukurec. Ne znam ja to. Ja sam imao Scar, imao sam i AK. Sa AK sam 30 metaka sprašio u njega. U oba kojicu. Nisi. Dosta kušao, pogodio si ga možda. Kad si dijelio, znaš, kad je pucaš, gađaš ovu dvojicu istovremeno, onda jebi ga. Šta je dobro? To ti problem kod nas. Kuš, ono, jebi ga, ne znam još dobro gađati kako treba. Dobro, nisi imao niko optiku. E, pa to, kuš, ono, i... Ako pucaš rafalno, na kao što jako puno treba. Nisam kusao po 30 metkovi, vidio sam tr, nisam nosao rafalno. Ali, to ti je stara, da, ali, kažem ti, kao što si previš od zraka. Znači, trese, ono, bolje ti pusti 1 po 1 metkovi. A pogađao sam je koliko još puta. Jednog i drugog. I u mene sa dva metka, pum, pum, i ja dole. Caka. Ne znam. E pa to je to što je, zato kažem. Gle, meni se evropski serveri ne sviđaju zato što konkura se ljudi koriste svake gluposti. Dok azijski serveri su baš ono koliko se skužuju, ono, bez takih stvari. To ima i tako isto, eto, malo prije ono jedan lik, ja rafalu njega, ovo mene pjesnica. To mi ne može niko objasniti, neko da je čisto. A ispred mene stoji na 3 metra. Na 3 metra, ni na 3, na 2. Rafal njemu u tijelo, on se okrene, mene pjesnicom udari. No, sa što? Sad što na evropskim serverima šta se koristi? Nema to? Na Discord ili šta? Can't sit with us. Kom je to? Ne, sa što pojas. Je li ovo? Oh, shit! Ja čekaj, ili ovo je bio prije. Sam da ima. A ne, ovo je ne. Bonjour! Ça va? Dobro je, nije loše. C'est pas magnifique. Ej! Si nije magnifique. Gdje me lovite mi? Nije, ne mogu sad naći. Evo, puštamo ili? Da, da, samo ne želim. Pušća. Jesi joj sad ono foru sa trčanjem u PUBG-u? Ne. Kako ljudi trče, to je bolesno, ja, tako da imaju raketu gdje su. A ne mogu sad.
Evo ga raspevan i raspućen. Pa sunja majku ti jevim usta, stignim tu zastav. O, kišica. Majku ti je. Kako si primijetio? Si ti mokra? Sva sam ulažila. Da, voda. Vekija, kao što ste im baniči. Milke, ovaj demo, FIFA 18. Da. Jesam, što? Da kažem, ih, kako je? Odlično. Realno su je napravili onaj, da igrač koji su brži, brži s banom, pretrči ovaj odbrani brži, tu je punici sniža. Popravili su šutere. Pogotovo što se penala je to. Ajmo ovdje. Gdje? Yeah, kod? Ne, ne, aj flag, flag, no, flag. Jalla, jalla! Vimši! Vimšala! Vas prcajte da izbutite partizane, ja? Ja, vol majhel za prije. Guz, guz, izdojče mene! Jalla, gama, tak piš, prenge raus! Gdje, jump, jump, jump! Hilfe, hilfe, guz, guz! Ich bin unterwegs! Sprechen Sie Deutsch? Ja, ja, natürlich. Es ist ganz feucht in meiner Hose! Ist katschen der Zatschken! Die Gratsche fahre ich heute. Alla, daći ja desno na cesti. Ja sam pičan materi. Ali igrača, pun kurac, evo. A jebi ga, ovo što su ovo, wow, ovdje su auti. Ovdje će biti rock, rock. Vidimo sam i piše, mi kaže insufficient. Nešto tamo, kaj je, ne može. Uuu, kod vas, kod nas pada čitave ekipe još. Čime ti mene udaraš? Što je neko dobi po glavi. Etka, stižem. Pa ti Pavlo šta jedan vidiš? Jedan ušao hangar, pas u hangaru. Je li vidio? Veljke. Čekaj, brate, sad sam u... Živ. Pričam. Kaži sad. Jel ti Pavlo rekao šta da možeš prodat? Pa ništa specijalno, brate. Za kako sad. Kako Andriju je u sebe dobio roza gače, to mora da je neki peder uzadnje. Pa to mu bilo verovatno na početku. Kad je bilo, pa je malo možda bio veći ovaj... Evo, jurim jednu pičku niz polje. Još jednu ulicu je mrtva. Pička trči po polju, juri papagaja. Papagaja kaže... Jebote ovdje, uuu, levo tu je luksa. Jasno, s meni treba samo još kaciga i... I am ready, imam, dve. Evo je trči prema školi. Ma ljudi, ja nemam ništa, imam srp i... Ja uvijek jednog što sam udarao, trči ispred mene, jedan fali mu jedan ulaz pa je mrtav. Zato ga jurim, a sad ako je drugi zapuca, bit će ja mrtav. Kako dobiješ pušku? Ovo jebate, kud se došao na školu jebate. Pa jurim i ove budale ovdje. Kako pušku dobiješ, moraš nekog saprat prvo, jel? Ne, imamo pokuću. Ne, jedan urac sam dao i uteče opet, pička bježi.
Brate, što neko inventar lupa. Pa kod mene neko. Kod tebe je neko, a? Da, da, neko mi. Evo, ja ću dođem u kuću. Ali ovdje nema nikog, to smo ti i ja. Brojte me kao da sam poginio, ja idem samo i ovog kretena da ubijem. Što ga jurim. Najbolje bilo da sam jednog sa tavom ubio. Iz mlatoga. Niš, tam da ups, vidiš da sup zajebava. Da. Čekaj, tam garažu. Si bio gore na ovoj kući, jesi? Jesam. O, u kući ovdje, u kući ovdje. Dolazim. Očka, očka, pička. Dole. Dobro. Bum, bum. Idem ja u ovo ovdje sa garažom. Ko je? Kako se strada? Mamo ti jebem. Ti ćeš me tu crpom i čekit će mi. Je gledao video juče Liverpool? Nisam, brate, nisam bio, mislim nisam bio tu. Brate, 1-1 odigrao, 39 šutio prema golu, 22 u okviru. O bože. Ma ne, a pičke da daš gol, jebo jesam se iznervirao. Isto ko protiv Sevilje sad. Ovi jedan, jedna šansa, jedan gol i gotovo. Evo mi vici idem. Evo se, hilo. Jesi bio u ovoj kući, nisi, jesu? Jesam bio sam, nema ništa, sad sam uzmao ovu kar. I gori do. Ovo sam ovu kar. Kako na polju ti imaš ispred mene brže da trčiš, a rani? U koruđu. Ima, gradili smo nešto gust. Jel imaš za healanje? Imam pen kill, sad ću uzeti ovdje. Evo ti jedan energy pop i nemoj da trošiš. Ne, imam, ne trebam, ne trebam. Dobro. Koje pušku imaš? Imam Scar, imam UMP. Evo ti ovo. I akvirim što. Imam extended, extended quick draw. Ništa. E, 7.62 pro me. E, sad ću ti dam, ja sam uzao neki 7 metr klasiče. Gledam i optika neka za ovo stranje. Evo ti 7.62. Vidim gore što ima. Mene sa šotkom gađaju i njega de, mamu ti jebem. Ajmo prema ovom ulicu. Nije bitno, aj, gotov sam. A, jebate ti se predeš. Ma ne, čovječe, na trojicu joba me to vodi okolo, ja sa pesicom sam bio skoro, a meni sa šotkom gađaju sad ostale ekipe. Ja vidiš, ovdje sam sapro tipa sa ovim mini uzijem onako jeba. A na evropskom serveru ja pucam njega ono samo odskuću. Eto, drugi mi nokao. Dobro, dobro, sad ću mi to riješiti. Gotovo, ma idem. Pa idem pa treba tebi jeba. Jel vi osjetite kako se uvuklo ovo moje sapro, vaš sapro, svakodnevni da. Riječnik, saprašnjim ga. Dvojica su, i vidim trojica. Pa nas i dvojica je. Ja, koliko nas pocijenjuješ je u tom? Evo imam 16 godina. A, ne to da. A, štaš policiju? A, imam... Idi! Uzmem jedan energy drinkić. S-pen, S-pen. Gdje je sta trojica ošla u opcu? Ja sam kod vas, kajem pojmo. Bak su u kuće ošli. Lijevo. U školu.
A kad te ubiju pa se responaš, jel te vrati na istu mapu gdje se taj ubio? Mrtav si. Pa dobro to, jel moraš ponovo čekat da svi... Ponovno, kad se partija završi, onda iz početka. Ja sam mogu gledat kako nije dvojice igraju ili mogu i kompletno iz partije izaći. Nije od toga ništa, neću ni kupovat. Nije budu tu. Čisto zajebanski, možda izađeš iz partije da kreneš sam. Evo ti ovo. Gdje ćemo? Ajmo mi ovdje. Ne, ajmo ovdje. Na ove kuće naprijed. Opet sam Milice sinoć dopola gledao Transformers i zastavu. A ne, ja nemam pogled film više, to je... A izgleda mi nisu nešto. Da. A glupost. Zasrali su to užasno. Ja je glup, ja mislio sam da će biti bolji. To je nove Transformers. A nije, ugled, u sati stvari prate priču anime Transformers. Znači, pa, oni čovječe, lijevo, gore, ja sam zadnji, sad sam zadnji. Jer rekao onaj, sad u svakoj sezoni da je zadnji, ajde. Ne, sad ti priče prati pravi anime, će ovaj novi. Da, ali između one filmovi ne pašu uz to uopšte. Koliko imaš ovih painkillera i ostalih strajnje? Jedan painkiller, dva bandage. Ja, imaš 9mm. Imam UMP, koliko ti treba? A ništa, eto, ako postiš. Ne, imam brate 80 van i 40 u... I podjelaču. Uuu, 762. Dobro. Ma jebem ti pišta, neću. Evo ti kompenzator za snajper. Unutra ovdje. Evo ti i koji medkit za ovo. Ovaj. Eno kola napred. Voze. Nisam ih vidio, su prošli ili? Da, prošli su tamo kao istu. I još smo u zoni. Da. Neće mi ići tamo, ovo, htio se ne odmah. O, ajmo prema fan. Pukni ovaj. Aha. Imamo tu desne crvene kuće. Može meni, kako gledat ću? Pazi gdje je dropao, na brdo tamo. Bombardovan je ovdje. Možemo odmah na crvene. Da. Desno neko puca. Možda ću u ovom sniper house. Tretina. Tretina.
Ja sam zaboravio. Ušao? Ne, ja sam zatvorio vrata. U, ti ganjiš. Ne, ja sam zatvorio. Da propu mi je, jel? Vot da. Ne. Čemo u sljedeću kuću. Da. Idemo u ovoj male da odgledimo ovaj vrat. Imaš West level 2 ovdje ako nemaš. Joj, ne. Idemo u kuću. Jebo te, nemam ni jedan bandič, čoveč. Sad sam našao. Ja imaš ovdje. 9 mm, ako treba. Dva put skop, ako ti treba, ja imam već jedan. Da, treba. No. Idemo gore. Pa, lijevo od nas, lijevo. Dole je bilo nešto 9, da? 9, da. Mislim da neko dolazi. Am gore? Mislim. Jer je samo pucaj. Dobro, ovdje smo koliko toliko dobro. Ko će kucat se kada? To zona ide, sad ćemo izgubiti. A tu tam prema farma onaj. I treba bi ja se bojim da što završit preko mosta. E, dobro, šta nam uradi. Nemam nijedan first aid, ono je medkit, ja to nemam ništa. E, imaš bandaž? Imam dvije bandaže, imam penkinera, otečuvaj se sad. Eto. Bandaž. Hoće mi kurac ACP, kad nemam ništa za ACP. Ovo se roke, točno ispred nas je. Aha. Jel, šta imaš od energy drinkova? Painkiller, ja. Aha. Evo ti. Imaš dovoljno od 9 mm? 118 mm. O. Dobri su. Oooo... Ajmo, kreću odmah. To ti kažem. Da moram ovam pizda. Kako je ušao? Napravo. Morali bi da zaobiđemo ovaj gradić. E? E? Bojo? Jaaaj. Evo ti bicikla u ziga. U ziga. S desne ili s leve strane? S desne.
10. Bože, koje budale. Šta je sad? Ma danas našao nešto bez veze na YouTube. Da su ovi normalni, brate, imeli ovo... Ja ovo kad bi slušao pola sata, brate, ja ne znam. Te po meni. Po tebi? Da, da, iz kuće. Ja bi ubio neko i bi mu ubio i ovdje. Iko sam malo dobro. Ja sam ga baš zaokružio, brate. Ovdje ne možete pucati od brdo. Ja, gledaj, kuća tamo. Da, da. Ajmo piću ovdje ono. Čemo imamo, jel ima čamac? Aha. Koji će nam kurat čamac? Po brdo se uvalimo tamo ispod mosta, pa... Na miltu je. Srećom, ovi su neprecizni bili. Ima. Da, nemoj ga nas... Oni smo, brate, mogu da ga nagazi. Jebi ga, bar neko prevozno sredstvo da ga jebem. U, do jaja. Eto. Tu negdje. Joj majko. Šta igraš, Mirko, FIFA? A? Kaj će PUBG, će jutro PUBG? Nije što mogu ih pristajati svoje manđirace u što. Ma ne znam, bret. Pa ne sviđa ti se? Ne sviđa mi se to što umuraš iz početka, ne može se... Pa nije zanimljivo, evo, ti smo. Prat, opće ovaj pain killer sad. Ma jasno. Nađeš brzo, evo, to. Neko dolazi s kolima, tu ispred na Northwest 330. Leđa. E, nego snajper od nekuda u pičku. Pa, da, ispred nas. Te skinuo. Jeli? A ba da, snajper. Evo je do kurca. Ma ne vezi. Kako je bilo to marka AOC? Za monitor, kako? Dobro? AOC. AOC. Mhm. Dobro, Marko. Gledaj, je čamac.
Na rubu. Za mobitele ili monitor? Ne, monitor, monitor. Desno, desno, desno. Ako se znam, tu su likovi. Evo, kurec. Imaš bombu. Samo smoke. Šiknu smo ovo, to je se šifra. Lijevo tebe, lijevo tebe. Ma daj me jebi! Odakle si ti izašao, brate? S leve strane, brate. A brate, ti si prvo pogađao kamen. A jebi ga, pa govno živo. Ciljaš kroz nišan i gađaš kamen, brate. Mora da izađeš po metra više da bi pogodio nešto. Pa ništa. Jesi tu, Milane? Mhm. Ajmo. Jedem jogurt sekund. Dobro. Jedem jogurt će bude puno usta sekund. Pa jedeš, to se pije bre. Koji jogurt se jede bre? Možda je kod njega jogurt. Od kad se jogurt jede bre? Aj beži tamo. Ne, pa u Njemačkoj ti je drugči jogurt nek od nas. Ajde beži bre. A ti odmah da jedeš po Njemački. Čuti Milane. Pa živi u Njemačkoj. Pa šta ako živiš u Njemačkoj, jedi ga bre po naški jebote. Slušaj, ali to nije jogurt, to je vrhnje jebo. Da. Tucano. Ti opet drugo, jebo ti je onken folkorn. Ma kunken klunken je, znaš. Čuti, Milane, gutaj to jebote. Ajde. Gutaj taj jogurt i nemoj mnogo, pritisni ready. Čuti bre. Čuti jebote i suči. Da. Sad kad dođe tamo da te neko puca ti kažeš, kad dođe da te puca ti kažeš jedem jogurt, čekaj! Šuldigenzi, jes? Recimo, ich esse du ist. Ej, du pičku mat, nađe monitor, jebote, ovo je dobro, može kupiš čoveče, nije ni skup. Drkam, gledam, on ima FreeSync, jebote, FreeSync, jebote. Mesto G-Sync. Šta znači to? Pa ako imaš grafičku, na primjer Nvidia, onda ti je G-Sync. Ako imaš AMD, onda ti je FreeSync. To ti je u stvari kao igrici, što imaš onaj V-Sync za uključivanje, da ti mesecka slika. Mislim da to nema veze, da. Znači i mene bi odgovarao zbog AMD-ovi, jel? Da, tebi bi odgovarao. Ma nema to veze, Boro. Mislim da to nema veze. Za čega, šta? Pa dalje Nvidia ili dalje ATI, isti je kurac. Za FreeSync? Ne, grešiš, brate. Grešiš, pouzmi pa pogledaj. FreeSync i G-Sync da vidiš. G-Sync ti je za Nvidia. G-Sync tehnologija, imaš ih u nalepnicu. A? Ali svaka AMD grafička karta ti koristi onda Nvidia. GeForce. Sve. Da, ali kad imaš kad pogledaš na monitor, ti imaš znak od Nvidia i piše G-Sync. Sve. Uzmi da vidiš. Ne, koliko ja znam, ne može da to može, joj bi kupio bi sad odmah ovaj. Na brdo? Da. Oooo! Tako je. Milane. Luđe sam propao u brdo, misliš na brdo. Gramp. Jump around. I believe I can die. Yeah. Ovo glava puno priče, ocijelici te. Bora je ti svjetska. Šta? Šta, jel mi? Bor isto motivirao sam da sam ujavu ti. Slušaj ovog pametnog jel. Slušaj ovog Milano, i sve zna, vrate, sve zna, zvaću te sad IQ jevod. Sve zna, vrate. Bajko moja, kažeš nešto, mrav je te boje... Ne. Jebote, nisam uspio nigde da sletim. Pičku je mati. Dobro. Neko već puni nešto. Ja. Ujebe. Puta madre.
ispred očiju ukrad dvojkom. Ovo je dobar, ovo je dobar. Ispred očiju. Više nije ovaj. F. Kako nije, kad je? Kao da je Nenad, e. Čuju šta nas je... A Boro, ne, još sa Discorda. Boro, sa Nešom je ranom. Koji Neš? Nenadom. E, ko što su napravio svoj Discord? Otišao s Discorda, kaže, Ivica, naljutio se što je Ivica napravio i je sobe zaključane. Ozbiljno. Majke. Stvarno. Ja ne znam, pa vratke, zbog čega je napravio čovječe nego zbog Krkija jebote. Ne, pa nije bitno, čekaj. Ali, jer se on ode. Pa brate, šta radim sad jebote? Ništa. Pa samo da znaš ako samo te bude znaš, zvao na Discord. Pa brate, mislim ako je bude zvao reći mu šta mislim jebote, najozbiljnije jebote. Ajmo uda. Jedan kod tetke. Mislim, ne znam brate, ne znam. Hoćeš kod mene? Moraš ubit Milana i izlutat ga da mu ključ ispadne. Mene nema ništa jebote. Evo prvu šotku sam dobio. Eto, dosta ti je. Ali mora prvo postavljati rog na tebi. Onda te ubijem ako mi je dosta. Ne, mene nikako. Ako mi je dosta šotka, dosta je da je dok se... Ovo je dobar. A Boro? Šta će tebi možda kadneš grafičke? Šta je IQ? IQ. IQ. Hvala Bogu, jedan od nas dvojce ima. Ne, brat, ja ne znam ništa, bitno si ti pametan, sve znaš život. Ovo je najbitnije, brat. Sve drugo je nevažno, brat. Krki, dobro je. Mir se. Krki, dobro je. Daj, nemoj, kad se sad i vas dvojica posadio bez... Ma daj, ma, djeca, posadio se zemljamo sa cikli kure. Ja kažem da ni bar on kaže jeste, prihvata čovjek, šta je, zavoli to je. Pa de, pa pazi, nismo nija tako kapaciteta se posađamo. No. Je li tako, Milano? Tako je. I pa on zavisi od mene, ja mu tražim posao za 300 evra na sat vremena, tako da mora da ćuti da sluša, jel? 300 evra sat vremena, pa to je lepo. Pa može i tebe da ubacim ako hoćeš. Ako si zainteresan. Jel hoćeš? Malo je tjelesno, ali dobro se plaće. Malo je tjelesno, zahtjevno. Moraš biti fit. Daš u sve rupe. Ja ne mogu da uznem jebeni šanžer. Ja nemam ništa. Imam samo šotku. Na šotku imam 4 mjesta. I 10 metaka. 5 u puški i 5 još za reloadovat. Bože. Pošto sam trčao iz Ivice... Ne znam, za mene ne mogu da trčati. I ovdje sam pope gore i ovdje gore nema ništa. Znači, nikad ne. Nema, razočarao me više Ivko jebate. Zaključao sve sobe, ljudi beže jebate sa Discorda. Mene nisu ljudi, sam Nenad. Imaš ovdje dva puta skopu. Ne, mislim da neće dolaziti. Ovo je bilo. Da. Ja imam 4 puta skopu. Pa dobro, ja imam 1-2 puta, ali ne mogu ništa nosim, nemam torbu. Aj, poneš ja. Ponesi ga. Ajmo, ljudi imamo dole na bunkere. Tako je. Tako je, ajmo. I opet ću da se zaglavim i da ih rokam. Tako je. Dok ja ne upadnem u drvo, u biti u... U brdo u dana padu komadu. Zagledam se u ugao bunkera, a ljudi samo padaju od ozgo, ja ih šotkom odljomljavam. Imamo auto, ispred bunkera. Gdje, ispred čega? Bunkere, ravno, voz. Dobro. E, imamo i ovdje auto, imamo i ovdje auto. Pa dobro, pokupite ga ako možete. E. Majko moja, ali je ružno. I pun ko čep. Još pogod? Ah, jeb, kad ja nisam pogod. Razočaro si me. Ja neko malo prije. Jedno jedino drvo na polju, pok, od zahači. Ovaj nema ništa. Ajde upre. Tak. Sam gaz tu crnčugu. Koji si ti rasista je. Da. I onak meni nešto kaže ti mrziš Kineza, je od ono. Da, jebo, strašno. To je tetka rekao, mislim ja. Jes, jes.
Samo nešto prič. Joj. On kontrira koji iz one serije, jebote, kako se zove. Zemlja okrugla, nije nego ravna, jebote. Ko ti to rekao? Ko ono kaže, ideš... Da, pravo. Ideš jednog mjesta i dođeš opika na tu isto. Ako... To, isti brat, isti je. Ima to de Scars metko. Što si kaže Thirsty? Iza tamo. Kažeš... Film, piješ kurz bit. Da, uzi, ja sam u točno drugu stranu. Dvojica trče unutra, šta će skup ništa. Kažeš, zelena je trava, nije nego svetlo zelena. Pa ostavili smo tu pušku ovdje, dođi, aj po njega odmah, da ih dođu. Ajdi na ovdje pušku. Šta si našao? Ja sam. SK-12 nešto. Ma bre, to je shotgun. E, moj ajde, moj. Ajde, zabrinjavaš. Ajde Milane, brate. Ajde, trera napred, sve u redu. Ajde po pušku bre čoveče, pa idemo dalje. Ne, ima prema. Ne, dalje. Ne, pa nema ništa, šta će mi imati dve pušku, rede. Dosta je šotke, hoće ništa naći. Pa dve šotke, dva shotguna imaš, brate. Da. Ođe, ove puške kod mene, jepo. Imaš skar tamo, ajde. Evo ti ovdje. Milane. I nemam munice. Evo ti, evo ti, 30 komara. Piši mi drive. Nećeš moći da drive-aš. Znaš gdje možemo? Gdje? Teraj. Ovo je kuća. On je iza. Ako niko nije bilo. Uši mu gume i jebude, ne može. Ali za onaj krenu idemo na onaj tam da smo znači. Na plave, a? Da, da. Jebem ti. Pazi, vozimo napred da gledamo nazad, je. I normalno Milanček kroz auto gleda. Da. Kad ga neko strpe. He, ne boj se. Mene u autu samo ubio boji su vozači. Milane... Vrati se... Ovce boje... Nešto piš tamo ono da budemo u zoni. Morat ćemo prepljavati. Nećemo, pićemo. Au! I to zona će išći tamo u morsku. Čemo, ovo je dole kuće, ali? Može. Evo ima je, ima auto, kuća. Gori. Gori, nekova puca. A nije, to je uništeno. Bro. Kako doktor Ruth kaže, tako je. Da, brate, nemam jebeni ranac. Imam šljem. Napredujemo. O, bestojnica. Što mi ulaze reklame, bre? Pa da kupiš nešto. Ne bi mi slično sam gledao koji jedan sa trans. Šok, za koje je to pušku? Koje? Opće ono, pump action. Jesi to jače metke ili šta? Ne, no isti si kurac. 12. Nop, ajmo. Ajmo, te kušu kuću ništa našao, mislim on me najmo. E, backpack, do jaja. Zato Ivko mi kaže, ajmo. Možemo ići, nema više ništa, dalje. Smiješan, nema više ništa, nije ništa ni bilo. Tako ne. Pa ja sam obišao dve kuće. Da. Nema tu ništa, ups, hajde. Ja sam to obišao. Ja sam našu rupsu.
Šotko. Još ima jedan šljem tu. Juriš. Ovo što je to šotka. A jebate. Kvori ili primorski? Ha? Bagi ima ovdje. Jebam bagi. Ide zona. Ajde, sup. Ništa, vidimo tu, možda imamo neke ovaj... Pa da. Nimi toj kući dole i čamke. Možemo na kući. Vidjet ćemo za čamke. E, ima čamke dole. Ima čamke tamo. Kud skačeš iz auta? Ko, Mila? Da, ja još idemo nikad. Tetka je izašao i ja izašao, i onda sam ja kriv. Što on mene zgazi? Ja sam izašao što je on stao, pa sam ja izašao. Tako sam ja stisnuo isto vrijeme. Ne. Aha, pištolj. Napredujemo. Ja ti još pištolj. Nemo se pretjerivat, mogu sam jedan nositi. Pa možeš ti i više ako hoćeš. Ja, prigušivač to. Yes! Evo ti ovo. Evo ti optika. Za šta? Za skar. To ti je sve za skar. Jebo koliki šupak ima u pičku. Veliki. Ima šuljeve kod turska kaldrva, eto toliki su ove bolje. Milanče, koliko imaš ti metika za ovaj 556? 30. To što si mi dao i 300 pošto. Dobro. Nemoj se, budu sad dati još. Nemoj. Ajde. Evo, dođe do mene. Ja sam bio pa tu bio je NPC. Ajmo, ima ovdje. Jel ima tu što? Ma kako da li ima nešto? Nema. Gore, kurac. Znači nema ništa. Dole palac. Čamac. Dole muda. Eno ga drop izlači u vodu. Proseravanje, brate. Jedno po čamcu. Možemo da probamo drop. Vidim. Hoće stići do čamca, neće. O, mora se vozi malo u rekvera. Ko vozi ja? Da. Gdje pao to jedno? Otprilike na 200
255, 200, tako nešto da bio. Za doktor. Ako vidite crveni dim, vidite. Ja vidim sunce. Nije ovdje. Da još tamo je. Iza Primorska. I šta ne radiš, neće li dolaziti? Na nas je pao. Evo vidim ga, pravo ovdje. Na vest. Pa, sam pet. A eno ga, a eno ima jedan i u... Šta je ono u vodi, evo? Čamp. A, dobro. A, Milko. Molim. To neće više dolaziti, Nenad. O, pa da neće napraviti svoj diskot, jel? Ne znam da li da ima ovdje. Da li izašli skroz ili... Pazi, dim u... Osim. Je to kola? Pa jeste, izašli skroz. O, snajper uzmi, ko uzme. Uzao sam. Zato, i 8 puta opušteno. Treba mi znači 7.62, evo za, evo 9 mm sam izbacio. Imaš 5.56, tako? Ovaj mi je 7.62. Imam ja, dođu, imam 60 komada. Imate neki magazin za MP? Ne. Čekaj, imam ja. Ja ti 60 komada. Nisi treba toliko. Čekaj, kakav, to je snajper, tako? To je da, ovaj... MK14. Da. AOR i 200S12K, nije to zove. Tu sam prigušio, da vidimo gdje je zona. Boga mi, bit će ovdje negdje na kvari. Lupam, možda na otvorenom ovdje. To ćemo da vidimo sad kad skupi. Kako tebe zovu? Mada mi bi mogli da se odvezemo do one crvene kuće na... Kvari ovako. Otkud znam, da. To ti znaš gdje će to gurat? Gdje? Tudi sam ja označio, ispred kvorija. Jel gura sad kvorija? Evo, čujte, borba ispred mene, ne znam. Da vidim dakle pucaju. Kola levo. Kola levo. Znači ima ih i u gradu i... 240 SV. Lavo je kući. Ispred nje. Tamo je jedan protoč, sad i pucali su. Odakle? Nisi slušao, sam auto i od toga. 240 CV. Evo ga je pihili. Ovo je u maloj kućici ovde. Na North East. A, pihi ne može niti kod nas osoba, vjerovatno. Da, pihi ga sad solo. Ne može, 5 od 5 je. Ko je još u sobi? Milko i ja smo tu. I ja. Ja. Tek sad ćemo reći da sad čekamo. Ko je? Ih. Ajde da mi krenemo polako. Kuda? Zona je krenula. Ajde, ne moramo još. Ja još gledam ovdje, ovaj kod bug, s bugijem što je stao kod ove male kućice. Ne vidim ga. Pa izgleda je unutra. Bug je prošao ovdje. Ne, ne, bug je dole pored nje. Da. Čekaj, sad čujte. Ja ću prebaciti ovdje. Između North East i 60. Aha. A to je ovi što su prošli, evo. Jedan je samo... Ne, još su drugi prošli u drugi pravac. Ovo je samo jedan bio. Da. Čekaj, vidite što ovdje ima. Ja ću klati za ove kućice, dok ima ko.
Tu pričekajte pa ćemo vidjeti gdje je zona, pa ćemo otići tamo. Uh-huh. Jesam da ne završim kod ovih kuće gdje su ovih bagi mošni. Koji, još jedan bag je bio? Da, da, prošao je jedan desno, uz cestu. Ne znam, ovaj sad... Ima još jedan bag je stoje tamo, uz cestu, na 30, na E. Ovo će biti kod kvorija, ljudi, moramo ići. Kod koga? Kvori, rudnik. Znači imamo ovdje jednog u ovoj maloj kućici ovdje. Ode Ivica. Verovatno je unutra, ja nemam, imam samo smokove. Ja nemam granata uče. Jel, ova tu što ja gledam? Da, da, ova na pravo, gdje i Milan i ja gledam. Sad gledaj, jel ja vidim pravca ovdje? Ne, ti ću tamo, brate. Ovamo. A, kod nas. Idem da ga rašu. Nemoj ga rašati. Ma koga jebe je... Evo ga puca, jedan je. Pucaj ga Milane, bok te mazda. Pa ne vidim ga čovječe. Pa s desne strane kućice je. Evo ja ga vidim. Pogađen je jedan put. Čekaj, baći se ovdje. Čekaj, idem ga se ovdje. Panka. Nije s desne strane. Ušao unutra. Jesu ti bacio div? Da, da. Nisam. Ja, ja. Jesi ga? Ne, ne, samo sam razbio vrat. Evo ga, čeka ga sa, sa te strane zida. Čekaj, ima prvi. Ide zona. Ništa nema. Ništa nema specijalno. Ima 5 ili 6, evo. Evo, pokupit ću. Zona, momci. Vozi, vozi. Tu je blizu, možemo da prepatričimo za čas, ajde. Ja ću pasti, nemam niko heala. Pa uđi samo u zonu. Uđi samo u zonu i odmah legaj dole. Ako padnem, bit će jebeno. A! Leva strana. Da. Pa da li je moguće, brate, govna? U, kući su. Ma kako kuće, evo te stijeli tamo. Ovdje u kuće su isto, isto znene, 30 puta na njega, eto ovdje je neće. Nismo trebali rašati onog Pedra, evo te. Pa si jebo vi nas leđa, brate. Ne, bi, bil bi mi na brdu, ja sam bio tamo na brdu u zoni. Pa da. Oni moraju ići prema nama. Baci Pixija, brate, neka u ovo. Ja sad se proviću mjesto. Prebaci ga samo kod nas. Čekaj da im gdje on igra. A nije na ovom Discordu igra. Nije ni na onom drugom. Da. Neko šalje. Sad ću ja da ga... Pustit ćemo smo se da doći kod nas.
Jebote, sad ću zona krenuti, ješ pobjedi. To je to. Eto. Jebi ga, ja sam pojao govno što smo čekali, ali ajde. Šesti. Oh, hello! Hello! Bonjour! Darling! Ajde, mačko! Pa počeo sam. Dobro, neka si. To dobro. Ajmo mi onda još jednu na brzaka. Ajde, ajde. Kako da, e! Bate, 3 sata nismo imali neta, e. Ma nismo imali struje, brate, ja sam došao s posla. Struja nije bila kratko. E, jebi ga, sam onda zakucao do jaja, brate. Jer ja, taman sam došao, ti si izbacilo mi notifikaciju da si online. Da. I rekao, taman da klopa mi to. Ne. I brate mi je li cap. Ne, struja meni baš nešto kratko bila, možda 5 minuta u vrglavi. I onda sam ja legao, brate, da spavam i očepio sam. I naravno ovi invalidi iz Vektora dok su se oni oporavili. I nevreme koje je bilo. Pa dobre, pa što počelo da mi lupa jebo to ovde, ludilo jebo. Drveće čupalo se. Maglica, maglica. Ne diraj mi tetku. Udri ga. Gledaš, a? Udri ga. Gledao sam stream sad, moram da se klopo i to. Vidim da ovaj... Meni je zabalo igra. Opet, da izađemo. Čečka, ne, evo, ušli sam. Ajde. Evo, ušli sam. Dobro, dobro. Mirko, jesi probao FIFA, Mirko? FIFA malo ovdje. FIFA good. FIFA zer good. FIFA beste. Ne, rekao da li je skinuo demo, brate. Je. Ovo je njegovo mišljenje. Njemu je dobro. Dobro, on igrao 17-icu, pa... Ne, igrao je ovu. Drugačije kada je skroz. Napred, a tetka od zada. Ne, znam, ovo je dobro. A nije Milko s tamo grupi, nije, otiče. Tu je, valjda. Pa neče. Fili. Pa ćemo iskakat, ej. Iskači. Ne, tu je možda do WC-a sam otišao. A to, to. To sam i kazao. Zašto počinki jebao si ja? Ne, a što da ne? Što Marko vozi? Pa Marko ispred počinki ja jebao te. Pa Marko, ali morali smo da iskočimo ovde. A jebi ga, ako ćemo, možemo i počinki jebao. Što ti počinki, šta je to? Ovo je grad ispred. Ajde on idem u taj grad. Ajde, dođi mi do vas, gde ste vi? Evo tu. Ja sam u magle. Ja ne znam što ste se istrpovali za počinke. Brate, grad ko grad je. Kinezi ko Kinezi. Dobro. A evo. Idem na ovu zgradu, idem na ovu zgradu. Ajde, slesti. Tako, gled, crna majica. Crna majica, beli mačar. Ja sam kao uspio dve kuće naći koje su potpuno prazne. A tu uvijek imaš takve sreće, ni pantalone ne možda nađe. Nije. Svaka, brat. Ni gaće, ni kupaće, šorte ne možda nađe. Jeba. Ništa, ništa. Nešto, ne kažete da je zona krenula. Bate, zona ti krenula. Hvala. Hvala, baš si drugi. Hilaj se. Ne, neću, nisam ovo još. Espe. Ne valja kvoj, ne boli vas, patak. Malo prije ću ja. Trčimo ti Ivko i ja niz polje, a lik ping, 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 sve u esper od Ivce. Misle ga jedno 5-6 put pogodio. Ti ga spasi mi guzu. Ti ga nja. To, baby, da mi to, da mi to.
Sad ćemo se zatvoriti WC. A Milan srećan kako dolazi sred, opet će moći Division da igra. Ubijan pisljeve. U četvrtak, a? Evo upičemo. To ćemo biti. Reč skromili. Ma nema on sad tomu, krvi mi PUBG ljudi što je. Ko? Milano? Pšš, taj tu igra forme radi. Čim dođe četvrtak, nećeš ga vidjeti više, ovdje u zaključenju sobi PUBG. Kaki. Otiće kod Nenada na Discord da igraje. Division. Ići je na svoj. Bomba. Ona je bomba. Ja ne znam koji kurac ljudima je, ba je svako napravi sad svoj Discord. Evo, Lega da ima. Ej, svi se dodamo međusobno i to je to. da. Ja svoj Discord imao. Već da... I svako visi na svom dok ono, znaš, kao, ajde igramo nešto zajedno, dobro, može, ajmo. I da nađu nekoga ko će biti plavi šlem da nas ponovo ovaj, spoji sve evo. Teško legendo da ima nekog mesta, je. Skinny, the mini. Našao sam 14-icu, prvi put. Ja je, brate, nalazim paredovno, da kažem. Ali tamo gore gdje ste bili tijeko kad ste gađali sa snajperima, ono preno pola sata, sat, onaj deo gore. Tamo je bilo skara, 2-3 skara je bilo, jebote. Vektor, pa, ko ste sa snajperima gađali, ono. Ono dvojicu, trojicu. Opreme koliko hoćeš, jebote. Jebote, ovo kuća je puna. To je le. Šljem dvojka, pekaj dvojka, sam taj još normalno. Je li zona od nas ili... Gde je koji kurac? Od nas. Oblizu. Znači ima jedan backpack. Šli malo, ćeš. Ništa, ja sam kao krenuo ka vam. O, to Steve, skoro sam zapucao te. Plavo kući sam bio. To je to. Neko iskoristio booster. Ovdje ima skar. Ups, jesi ti bio ili? Ha? Pak si ti pucao u mene, ja u kući. Vi obišli sve ovo. Nisam pucao tebe, čoče, ja sam vani. Momci, te obišli sve ovo. Manje više. Koje su ti kuće? To nisam bio. Kažem, u plavoj sam bio. Kod mene imate skar. Dole je skar, dole je skar. Ima li magazin? Ovdje. Evo te, zona će biti preko mosta. Jesi uzis sva? Evo ti dobro. Nisam. Kako to sad zove? Evo kad dođe ovaj do nas, imaš skar. Imaš skar. Evo ne, jesu tu. Leg
legenda me zvao, kaže, Milane, ili ima mjesto čovječe, rekao, pa kaže ti, nema. Ne, ovdje, Milane. O, ne, municija za njega. Šta ide u njegu? 5.56. Ne. Ajmo, zona je krenula, moram ići. Ajde, ajde. Ovdje. Slam. Jebate, li sam ti ja to sad upravo promašio šlem? A? Ne znam. A nemam šlem. Jesam. Ajmo. Veljo, hm? Promašio si šlem. Kuši kličku, bre. Jel on ima šlem? Ko će? A, leđa, leđa. Kuća. Jedan otišao desno u kuću, vidite, samo da znaš. A, jedan je lijevo. Da, da. A gde je, tačno? Iza zida. Jel u kući? Lijevo ko zida. Jer nema municije više. Gledam ako tam na krovu jebote. Debro. Samo se odaljimo mi još odavde. Ovo je pretrčava sa lijevo. Ne, ne, idi vam, pa, još je. Baram nije. Ups, kusti još ošao skroz napred, jevo. I sad trčim nazad jer nemam municije više. Ajde, ajde, bježu vam, bježu vam. Ni za pištolj. Ajde vam, trči, trči. O, imam pištolj još metno. Ja dođu ovim, daš ti ja 5.56, pokus. Sad sam se potošao s njima na onom. Pomrdovanje kod nas, da ja. Evo, mora da idemo. Evo ti ovdje. Ovdje. Mora da idemo, bombardovanje u sred, srede smo jebenog bombardovanja. Pići ovamo, pići desno malo, pići desno. Gdje je zona? Ma, moramo trčati do nje u piću. Tu je kroz ovak, kroz ovak. Imamo kuću ovdje, možemo sačekamo dok ne prođe bombardovanje. Ma, nije, trčiću. Ajok, zona. Ajde, dobro. Ja sličim, sprči samo. O, da, dobro je, samo bombardovanje je veliko pitanje, kada će šta će. Zinju! Ne, moram još napraviti. Gde si ti koj kurac? Au bože, sve puca ovdje. A, neka puca. Šta radiš? Jedanog što će to oportuje, tu sam ja. Da. Ja nijednom nisam poginao dobro. Ja jesam. Oh. Na koliko ste vi? 57. U zoni. U Jesse Pixi. Pa gdje si ja priča malo pre, reku. A brate, bio sam u VC. Pa dobro. A u CV. Hitna situacija. Moramo da jebemo ove. Hitna konferencija u porcelanskoj sobi. Šta kažeš, Pixi? Sve, moramo ići peklo. Bio si gdje i car peške. Da. Sveko šta moramo? Kakva je 18-ica, Milko? Au bre, jebova kurac. Jel ti je bolje nego 17? Jest. Šuteve su popravili, na primjer, sad njima pričam. Jebem ga, na 17, koliko god igraš, da ti je brz, tamo ima ocjene dobre, ne može pretrčat nikog, razumiješ? Stigne ga onaj... Ovdje nema toga, brate, ode. Ja probam malo demo i... Sviđa mi se. Onda šuteve su popravili pas igru isto. Pita vas ovo ono mesta. Kad troku u tom dugu loptu, tu mi se sviđa. Ima sad 3-4. Ima 4, dobro, sad ću mi ovo. Otvorena vrata, otvorena vrata.
E kurac, ne mogu da uđem kod njih, ja bolim me kurac. Tupo što zatvarate iza sebe vrata je. Pa promaja, brate. Evo što mi je to je bilo sarkastično, pošto ne zatvaraju vrata. Pa imam pracu. A ne ti, nego tete. Onda im je vrućina, brate. Ej, k'o da si izdrogiran, bok te mazo. Što znači ko? Ovdje su ljudi bili. Ma jak. A možda ostaje koji 9 mm za mene. Možda su bio koji metak za mene. Možda ti ostavi neki metak. Ništa nisu ostavili, pička imate. Da će mi uskoro jedan. Ili dva. Ajde, pričeš ovaj kuć vidi je zvona jevat. Ovo je tamo, imam tamo, ovo više skatu. Jaoj, majku ti jebe. Evo pa da je ovdje, zatvori vrata. Jel'o, her komandant? Kome treba... Tišina bre! Kome treba 62? Jebote, serete kao foke bre. Strašno bre, strašno bre, Milan. Evo 762 ovdje. Da? Motor. Extend mag za SMG, ko ima? Ne, nemam SMG. Brate, imam samo 2 energy i 5 bandaža, pa to je lepo. 5 bandaža. Nijedno bandažu, nijedan energy, imaš 4 puta skop. Nemam. Evo ti 7. Nijedan extend magazin. Čekaj, dođi ovdje. One shota, one killa. Que te vayas con el viento como siempre. 7. Alonso, hijo de pera. Energy drink, kako stojite? Donese mi čovjek Scar na prag. Imam 2 komada. Ti, ups, koliko imaš? Čega? Energy drinks. Ništa. Evo ti jedan. On koliko izlutovo ništa skupio nije. Pite boge šta je skupio. Evo ti gledaj, evo ti bandaže. Ovdje. Ups. Uzeo sam. Moram shvatiti jednu stvar, Milan nije tu, brate, usiran, on jedno čeka da se vrati u Division, ovo što igra to je formalno. Tako, Milan? Ja. Ja, volk jer komadat. Ljudi, pripremite se za plivanje. Čeka nas duga zima. Who cares? M16. A, ali... Čekaj, komunica koristi M16. Samo pali Division, samo pali Division. Ne, samo igra Divisions, ne igra Division, igra Division, ne igra Division. A to može neko gubi pa popizdi pa se vrati, pa isto. Zato što je sam jebac. Sada ću tražiti invite ovdje. Neće. Ja sam dao Nemanji da ga pozove. On je Nemanji poslao svoj invite. To je jebio, šta da mu radim? Ovako se zbog toga, ako ne možda razumije. A? Mi odmah da krenemo. Ma ne znam gdje će, čekaj sad zonu vidimo prvo. A možemo ići polako, pa ćemo sput. Hajde. Otko znam, brate, vidjet ću. Ne? Štiti nas magla. Idemo ovdje dole da vidimo ali ima neki čamac. Dobro. Idemo, Milanče. Moramo da idemo tamo desno ili levo. Šta sam? Da moramo se spustimo dole, bro. Moramo da idemo desno ili levo. Ne, kaže desno, ja krenem desno, ne, molim ovo nema. Levo, levo. No, bok, evo ne vidim ništa, ni kurca. Tražili ste maglu. Igraj Milane sad po magli. Da, čekao si maglu. Ovo se možete ići. No, možete ići, da. Ko ćete biti tamo? Ne tražimo mi tražimo čamac. Aha. A, možda ga i vidimo odavde, ali mora prvo siđemo dole.
Ja sam se išao dobro. Vidim ja da će ovdje da padne jedno debelo plivanje. Ajde, čekaj, idemo do mosta prvo. Ajde, priđem, magla da nas štiti. A nije to u pitanju prijeć, sad se opet zona pomiče gore i ovamo. Ajde, dropno tu kod mene da ga poperem i tako. Možda ima ovdje čamac negdje, pa ga uzmemo, pa se vozimo po magli ispod mosta jeba. Da. Neko iza nas priča gore. Ti smo je pliva da letimo. Mi pa smo sad već bro. Preplivali, brat. Ha? Ja sam da mi krenemo, brate, odmah. A to su gore čitao vrijeme. Ovdje negde i vozi. Te Marko je neko na mapu? To ja sam Marko, na žutu piči auto, flip, squim i vozi. Oh. La prd, brate! A vidi ga ovaj, triple pa 4H. Da. Da ja. O, istac. Brate, ne vidiš ništa, voda crna, ovo tijelo. Magla, bato, magla. Mi taman dok dođe zona, pa dok imamo da preplivamo opušteno. Gdje si stavio marker, jevo? Preko puta. Od prilike gdje će da bude. Poslije toga ćemo da idemo obeležiti ove kuće iza. Vrati na tvoj marker, ne vidim jebote. Na mapi? Ne, čekaj, stavit ću ovaj. E, sad zeleni vidim, tu gdje stisnu. E, pa pored njega. Ali vidiš te kuće desno, ja bi na njih poslije da odem. Pošto možda, ciljam možda. Da će možda tu neki krug. Ja ne znam što se u tebe krug. Desno, zato čekam jednostavno. Ovo je tu, misliš? Ne. Ovo? Da, da. Jel, ovo otprilike. Sad ćemo iz zona će sobom. Ovo, magla pa baciš još plus i smoke. E, Ivce, mogo bi jednu sobu rad 1080 Ti i 1080. Ne, to je pre nizbog. Nemam, jedno je dobro. Jebate, ovo se porogaše, jebate 29 ljudi, evo to ostalo. Ja plivam. Znaš koja razlika među tebi i među mene? Ja mogu da uđem da vižem kad ođe. Ti ne možeš. Ajde, unići. Pa mogu, vrate, jer dubija bosovare napolje, malo seckava šta da radi. A ti mora ubiješ u PUBG, veliko je, jebate. Ti ne moš ni u PUBG. Mogu, vrate, mili. Ja mogu da oću, jebate, je da seckal mogu, jebate. Znači možemo odmah, što se mene tiče. U, još smo zoni. Da, da. Lavčić. Onak idemo ovdje. Pa da. To je gura na plažu, ja trebamo ostati tu negdje. Na pa tu. Može da čekaj, odemo, odemo do kraja jebote. Zone, levo ovako. Pa čeka, gdje Pixi jebot? Ovo je holo. Pa ja sam solo. A, pa gledaj sad jebot reko tigra štimo, pičko pa. Pa čekam da završe, pa tako se čekamo i počinjemo druge. Ne, sad je tu šta ima. Nema ništa, bio jedan energy drink sam pokupio i... Šta ima gospođo, nema ništa. Aj sad tu, polegajte iz ovog kamena ovdje napred. Vi gledajte napred, ja ću gledam dupe ako neko najlazi. Pa bolje Milano ostaje. Da lutam ovdje, ako nešto ima. Šta? Kućicu? Da. Nema ništa. Ovdje ima još kućica. Ma, ne ide. Već sam ispred nje.
Imam 30 metaka, čovječ, šta ću raditi sa 30 metaka? Pa štedi, ja. Svaki mora pogoditi, jebote. Single mora pucaš, jebote. Iskoristite sve što imate, da nikom ništa ne ostane. Da si išao sinoć u teretanu u 2 sata, brate, milion da bi imao 60 metaka, ako imaš kurac. I sad dropnu uzve. Pčelica Maja. Ups, vrati do nas. On bi bio kući sad čekat. Ne. Iza mene već pucaju. Tako je. Idemo. Ajmo. Ajmo ljudi, radite nešto. Vidi ovo sve. Drop, pa daj mamut, jebe. Idemo na drop. A, gdje je drop? Evo iza mene. Ide lik ka dropu. Ne vidim ga. I gađa me čovek. Znači, sa desne strane su nam. Jaoj. Zona ide. Ups, vrat se, kud napadaš? Raša. Raša. Rašumović. Mada Raša. Dođi do mene ako možeš. Idem. Ako hoćeš. Kako on mene vidi kroz maglu da nije mi jasno. Kaži ti na odmor, Milane. Vjerujem 8 puta skop, ja sam 4 puta skop, ja sam ga vidio. Pogodio sam ga 2 puta, ali... On sad ima još jači snajper tamo. Aha. Kada ćeš na odmor, Milene? Ne idem na odmor, nemam odmora. Da, oni moraju doći na nas. A nemaš, jebi. Stvarno nemam, jebi godine ništa. No, do kurca. Ja ti madažu. Imam madažu. 12 komada skupio sam u kući. Okej. To kažem, jesmo. Da. A vi ste muzičari? Mi smo. Ovo jesmo. Bremen štat muzikant. Otišao jedan gore desno na brdo. Mislim da i drugi je otišao na brdo. Znači na 105, 120. Eno ih tamo, na South East. Da mi uđemo u zonu, jebate. Da, naravno da ću da uđemo u zonu. Mogu sam u kući ostati. Desno je da kod kuće je lik ovdje. Flankiraj do kuću. Neko, oni to će ovaj drugi riješiti. 17 ih ostalo. Samo još 15 metaka. Ko je van zone još, tetka? Nisam, ja sam u zoni. Sad se ja van zone opet. Znači ovi tamo će da izginu. Ako nemaju da se skilaju. Njau.
Ja sam ovdje kod kamena i gledam ovamo na west, south west. Trčim prema west, trčim kužem. Puši ga, puši ga. Odakle je? Evo ga na plaži. Obori me, sa šotkom mamu mu jebem. Bojica su ovdje. Jedan puži, obojica su pali, može jedan kod mene ako nije problem. Ujebem ti mater! Dvojica, trojica kod mene! Kod mene nema niko, a sad nema niko, evo četvorca, nije trojica, četvorca. Imam kamen ovdje. Sleđe Ivan, Ivice. Ne. Šta se da kopamo ovog grma? Sad idu do tetke. Da, i za kamene. A kako me vidiš, ma? Ne znam. Do kurca. Kako su oni došli, brate, po plaži vamo da ih nisam vidio, nemam pojma. Ma ti gledaš Buro stream, jel? Mhm. To je i na netu nešto će prkavno. Kako ih ti dere snajperom, to nije normalno. Sad je ovog tu što je došao do mene, tip ga opro. To, pet. Ušlao tam. Ma da. Gde si? Na 33 sam. Dobro, sačekat ću. Što piš trajem, jel? Tamo idem da... Ne, magla je, koliko je magla dobra, toliko je loša. To. Ja ih nisam vidio ovu dvojicu što došao. Odvali me čovjek sa šotkom iz pičke materne. Kako su oni, kako su oni vama sjedli? Ne znam. Kako su rekao oni vama sjedli? Ne znam. Što sam dao tipu sad glavuđu. Još zube skuplja po plaži. Aj. 7 dana da pako iste knjige sad. Šta ima 7 dana da? Da pako iste knjige. Šta kaže, juče je frajer gledao ja Liverpool iz ovog jednog Estonca što igra u odbrani. Kaže, joj jebim ti majku glupu, kaže tebe tata kad je dobio kaj nije znao da li da puca u tebe ili u zrak. To sam čoveš, ja jedan. To ne rođeno majka nam zavoli, joj. Tata to mi je zove, pucu te bilo zrak. E to isto. Koliko si kaže glup. Nima što nisi ličio kaj. Ou. Sad mi donese treći. 8 puta skup. A, ma ljudi bre. Helmet ne... Au. A možeš ga izlutat, a? Da. Jauj. Šta Boro igra, gledaj ga. Boro igra tamo. Pokjera. Kasino. Aparati, mala velika, a? Nije, on sam pustio, brate, oni sizzling hot s onim vočkicama. Pa se zajebam dosadno, pičku mati. Jebem, mati. Već mi ono, oči me bolo do ovog okretanja, jebo. Brr. Kar je nenormalna puška. Dobra. Ja ne znam, ja sad lika sam pogađao i kao da ga nisam pogodio. Krv šprica. Nisam naučio, brat. Krv šprica. Jesi ga bar pogodio, jebat. Možda je i sebi u nogu pucao. Dobar,
Nemojte ga ubiti, kaznit će nas Bog, što kaže Sreta. ja kažem, nemojte ga više ubijati. A vidjet ćete, kaže, Bog će nas kaznit. Kad neko kaže dođi, nama se osvijeti. I onda čuš da stavio. I sutra radi, subu promijenili da radi na drugoj smjeri, na drugoj traki. Eto, vidite, kaznit je Bog. Joj. Gdje on je danas igrao cijel dan Crysis, jebo, sinoć igrao cijelu noć Crysis, mater, 4-5 sati. Ko bre? Pa igrao je cijelu noć danas, o kapu dajem. Koji Crysis? Trojko. Tri. Ja sam njegov brno jedno 5 puta jebo, trojku. Kec je keva, tako da... Kec je dobar isto, ono. I dvojka je dobra isto, na plaži, ono. Dobrodan i dobrodošli u vašu bandu. Dobrodan. Evo dobio sam neki poziv da se javim u poslovnici. Pa osobno Katić vas molim. Gospodine, vi ste u nedozvoljenom minusu već nekoliko mjeseci. To je zabuna, ja nemam račun u vašoj banci. A ne, gospodine, mi smo vam ga otvorili u našoj akciji besplatan račun svima. Znate, mi smo jedina banka koja je izišla u susret svim komitentima i sasvim besplatno otvorila račun u našoj banci. Da, ali ja ne želim račun u vašoj banci. Nema problema, gospodine, mislim, ne morate se ljutiti. Odmah ćemo ga mi zatvoriti, samo najprije morate podmiriti sva dugovanja. Kakva dugovanja? A već sam vam rekao da ste u nedozvoljenom minusu. Pa kako sam ušao u nedozvoljeni minus? Troškovi izdavanja kartice. Koje kartice? Ni nemam vašu karticu, prvi put sam. Ne, gospodine, zato što ju niste podigli, ali mi smo vam izdali karticu nakon što ste otvorili račun u vašoj banci. Gledajte, ja nisam treći put otvorio račun i ovo nije moja banka. Ne, gospodine, smo se razumjeli, pazite, naša banka se zove vaša banka, a račun smo otvorili... Evo ti je šovo, ne vidim se u nadmoru. Dobro, dobro, okej, ne zanima me koliki je taj minus. Koji ide u čelu, još danas, šta? Ne, još ovu nedelju sad u nadmoru. Ujedno, hvala. E sad morate podmiriti svoj... Tako bi ova nedelja sporo prošla. Dajte mi direktora i dovedite. Nemam reći, evo ti. A jedi ga čekaš nešto pa zato. Da ti je došla graška prošla i ti. Ko, sad bi bio ponedeljak u pičku metu. Koliko brzo prolazi vreme, uđiš u igricu, jevo te. Zašto? Jer nemate njegov broj. Pa daćete... Pogotovo kad unje s Milan. Vidi. To prođe vreme ovako. Nevjerovatno. Evo, prosite, ali morate platiti unaprijed. Dobro, koliko košta? Jedna minuta, 6 kuna. Koliko dugo ćete razgovarati? Ma dvije minute, samo da. 360 kuna. Samo sam gladan, samo što čeprkam po frižideru. Gledam šta ima šta da pravim. Pičku maca da grickam. Sad bio do trafike koja je čisto prošetan, nisam cijel dan bio napolju kiša, ovdje je bilo nevreme. Šta da kupim, kupim pivo. I ne pije mi se pivo, sad sam otvorio drugo, jebote, ne pije mi se, ono popio pola i... Najprije morate podmiriti nedozvoljeni minus od 50 kuna. Ko, pa sad sam 10 kuna? Troškovi razgovora s direktorom. Pa nisam s direktorom 5 minuta, već vas pokušavam dobiti da mi date da razgovaram. Ma kako niste, gospodine? Pa cijelo vrijeme razgovarate s direktorom. Ja sam direktor. Ljubi ti, malo. Pica ti, vada. To Milan je zvučio iz peta, jebot. Ja nam je neko zaspu za kompitu. A? Pixi. Aj, Pixi. Nije ovo Pixi, ovo je Milan, jebot. Ali nije zaspu. Ko kad zaspa, ona je... Kapo. Inko, sam čuješ. Tup. Jo, prije toga je rekao i da server promijeniti, ali ja čekamo, jebo ti nema kape. Prajem zaspo. Zaspo za tastaturu, sad sam glavu čuo s jednom tup i to je to bilo. I onda 2 ili 3 sata kasnije Lija odeo krevet, ja nešto će prkam još po netu.
E pa ko ste vi ošli, ja sam server promijenio, jao jeste, ti je da popucam od snijeka. Ja ste počeli novo. Ne, čekamo tebe. Ajde, evo, završi se. Ajde, požuri bre, neću, čekam stream bre. Nul ti nul. Balkans. Ajde, idemo ready. Nemam ja majicu. Gdje ovaj nubac Alonso, ne igra? Get down on it. Get down on it. Šta slušaš, Milane? Tebe. Ne, pijem te na Feder. Koliko imam kredita ovdje sa novom govnetu, kad bi unovčio, mogu bi da kupim grafičku. Čemu? E, onaj sizzling, onaj hod s onim bočkicama, znaš. A. Imam 950.000 kredita. O, kak, čoči, koji? Ovoj tam. Odmah ga prijaviti. Da im desi, Ivko. Mamu su ja sad uspore. Znači, kako trči, kaj je ovo. Jesi vidjeli foru sa speed hackom? Ne. Gdje ovdje? Run. Pa nisi nam brate, da. Brate, tipovi ga ganje, on trči krug kod njih, koji ga ne mogu pogoditi. Vidio sam na Facebooku, sam baš vidio. A, to je doktor Disinspector, to? Ne. Njega sam gledao. Njega sam gledao neki njegov stream, gdje on trči lik oko njega, tako. Da. I oni ga kao pucaju. I ne mogu da ga pogodim uopšte. Pa gdje si? Šta je noga jednoga? To je boja. Aj ljudi, gdje napadamo? Žarek. A, nećemo sad. Jer to boja. Vari. Ajmo. Jes. Hoćemo ovdje. Gdje plavi stavio ko? Evo se dovolj mali i bio rođen. Stavio na plavi. Ovdje ima crveno. Aj, vidio sam, brate. Šta, crveno plavo? Ajde, odločite. To je igravnica za djecu. Ajde, crveni. Aaaa, Milane, brate, pa što si sad iskočio? Slušaj. Jaaa, ne se. Pritisno je F. Njeneško pokaje. Slučajno si djeca napravio. Mjesto escape sam stisnio F, pošto sam bio na mapi. Pa, stisneš M, a ne escape. I baš je blizu, je. E, moj Milan. Uskoro ćeš tu krve. On nije bit. Ovo je ti proleti pored mene, jebote. To je taj spis, kako, molim duša. Putaću se malo dok... E, tipi već sleće dole, da znate. Gdje, ovdje? Da, evo. Da. Evo ga sleće još jedan. Nemoj da bi ti ilo. Na tebe. Još čuoš? Ne. Idi pones svoj joystick, valjda igramo, ajde. Ne dam ti moj joystick. Nema ga. Ej ti seronja. Koliko nijema bio je danas? A, ovaj drži je joystick, ali ja. Ima ranac kod mene ako budete trebali. Ejuko, ko je taj Lopata jebote što igra isto Battlefield, znaš njega, igrao si s njim? Ko? Lopata onaj, što igra Battlefield. Lopata, ne znam. Ima sam ženio pa zbog toga jebote. Nemam pojma. Lopata. Da, tako se zove Battlefield, Lopata mu ima. Lopata. Igrali smo i bili s njim, jebote, još pre ono Battlefield kad su bili s ovim Škorpijom, ali... Čak, kaj je frajer napisao, djevojci u poruci, gdje si Lopato, moje umjesto lepo to. Da. A u globu. Čak, ovdje je tip u ovoj kući. Koje kući, ko? Ovoj. U toj? Hajde, požuri! Ne, nokom me. Me ubio je jebote skoro, evo. Ajde, dodajmo lopu. Eto je. Jebe ljubice. Tu mali, bravo mali, tu napadni. Ja sam ga promašivo u pičku, materno. Ja sam ga pogodio pištoljem, brate, to je mene jednom sa šotkom. Joj, gledaj gore na teren, bolan. Loše smo odigrali. Jep. Joj. Op. Dobre.
Sad odaj, evo je. Evo je. Pazi, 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 pazi. Uzmi, uzmi, uzmi. Op, op, op. Pazi sad, gledaj gore. Seven, eight, nine, ten. Eins. Sieben, acht. Bravo, wie geht's? Hallo. Kako, Ruski? Taj polje zna nego ja jebam. Wie geht's? Šta kaže Frederike, wie geht's? Šta kaže? Kaže ona meni, hallo, wie geht's? A brate, ne mogu, sine. Znači, jebote, lebace. Jesi zatvorio, brate, ili on sad zatvorio? Ajde, bre. Ništa ne čujem, ni gde, ni šta je, ni... Vid prema opsu. Smo odvuko dom. Što ste smiješno? Hm? Ima to neko sad mutirio, ja ništa ne čujem. Alo? Tu sam ja, brate, šta je? Ah, dobro. Da. Red. Oni se tamo deru. Eka se deru. Moram sam municiju sad. Ja imam prigušivač, brate, na revolveru, je. Jebate, ja sam morao pun kurac municije ostaviti, nisam imao backpack jer imam dva sopata. Ima backpack tamo, da, da. Ima backpack u vama, odakle sam ja došao. Ima pun kurac. Evo ga sad. Ima red dot. Nešta, ova kuća je džoka živa. Možemo imamo tamo kod onoga da vidimo, pobijemo, pobijemo, ne ubijemo, ništa će ovdje. Evo kurac, evo ti ovdje 56 backpackova. Meni treba, imam 416 i još nešto drugo, čekaj, tim Gorović ne ima. Nema ništa, sad sam ja bio. Možemo spratu? Nema ništa. Dobro, mislim, primijetio je skošao bak. Ono je tamo kuće, hajde. Ko je tamo kuće? Evo vam. Aha, dobro, tamo nisam bio. Još uvijek sam pište, ja. Brat, šta ništa, brat. Ima maka, ima jogur, slušaj, nisi rekao sve kako što što. Boro, za 9 to počeo. Brate, ako ovo budem izašao dole, kada ga budem nošalant udario... Mislim da bi se obe mijenjali kad je sve isto. Ne razumijem, mislite... U zoni, debeloj zoni ste jebili i nema ništa. Evo, kod mene ima M16. Odlično, sad ću doći.
i drčka za mikro uzi. Evo ako ti što ima. Na prvom spratu kao nešto. Rančeva, kodim. Brate. Dvojka ili jedinice sve? Sve keče. Ali da se usereš koliko ih ima. Ja imam dvojku već. Mislim, ne bitam. Ne da se hvali, ali znaš on ima i... Da, nije. Evo našto sam jedan. Imaš ovakve tu? Imam ovaj extended quick draw. Gde ti je ovaj, gore? U, to je bijela kuća, tamo gdje su ona tri prozora otprilike. Jel ovdje još bilo neđe nešto? Neki magazin, neki okvir? Mislim da ima neki okvir tu, to gdje sam sad izašao žuti. Kola. Motor. Nastavljamo ovamo kao ovim kućama dalje. Ti treba 9 mm. Nemam ništa za 9. Samo imam 7.62 za pištolje i 5.56 za ovaj. Imam 7.62 i 5.56, imam... Čekaj, imam dve puške, ne znam koje. AK i ono drugo, 416. AK military. Treba ta holo? Ne, ne, uzim. Au, brate mili. E, znaš Veljo da je srušio ogradu kod škole? Ko? Vetar, ne vreme. Kola, na seri, kod nas? Da, brate, ono kad ideš od tebe ka meni, ovde. O bože. Pored škole kad prolaziš, pa od toka. Pa je duvoj ko ludo, brate. Evo, gledam, nakrivila se ova, samo tako. Znači mogu da ga... Šta je bilo nešto tu ovaj, kad izriš van desno sobe? Znači van, ne van, van nešto sobe i desno. Ovdje? Aha, e može. Tamo mi to i treba. Ovo ne treba... Jel imaš SMG neki? Dobro. Imam dva assault rifle. Dobro. Sva put, dva put po 60 metaka. Tako sam ja. I 400 šanžira tu je. Čeka, zona se miće. Mi smo još u zoni. Dobro. Vidimo gde smo mi. Aha. Ovo će da ide ka bolnici. Ajmo mi ovamo, brate. Stavio sam ja ovaj. Ćemo izaći tu. E, ovdje nas je, ovdje me onaj iz žubuna obarao, mamu mu jebem. Aha. Ja njega, ali on Josip mene jebe. Da. I ovdje smo uzeli chicken dinner. Prvi. Ja mislim da je bio prvi, da. Prvi od dva. Ja sam već dva imao. Koje oružje imaš? AK i 416. A, 416? Da. E, dođi do ovamo. Jel imaš... ima neko tamo. Jel imaš... Evo ti tactical stock. Desno od nas.
drop na brdu. Mm-hmm. I to gore na brdu. Super, što za NPS isto izbacio, to mi ne treba. Ne treba. Šta radite tactical stock? Stabilnost vladam nešto? Da, stabilnost. O, bombardovanje. Mhm, zato ćemo da uletimo u kuću, jeste vjerovatno oljušćena, ali... A ne, mogu obradu ne skočiti, pičku matre. Što to mrazim? Naletim. Hajde. Ovo, prestana je, red od tiđuš. Evo tebe. Aha, taman za... Kalaš. Aro, jesam džeser, da, šta metra, ko mi je metra. Ne mogu staviti. Pusti ovaj krug. Vidjet ćemo gdje smo, mi bi trebali još ovamo. Treba pad mapu da vidim. Možeš ti stisnit, no. Vidješ onda. Neka bude tu. Možda bi trebali da idemo, ali nema veze. Neko dolazi. Neko ušao. Desno, desno. Nema je blaga. Tu budu, tu budu. Dvojca. Idu na up. No, kovo sam ga. Pazi, auto je došao, auto je došao. Ubio ga. U jebote, šo sam sjepao. Još je tu izvana, izvana isto. U mamu ti jebem, pa kad si prenapunio? Ovo je zvana isto dvojica, četvorca. Da, da, došli su još. Ovo je bio četvrti njihov. Dobro, trojicu smo mu odlomili i ovoga smo odčepili. Ja sam dvojicu spustio. Samo jedan kill dobio. Malo pušteno bre. Uopšte se ne... Ne skabunjamo. A imao sam još bio, samo sve metke sam ispalio. I puška je bila prazna. Nisam više metaka bio. A zaboravio sam prebacan gornju. Nisam zaboravio, nego nisam stigo. Dok sam prebacio, uve poginio sam. Idemo radi. Milanć. Kuda? Redi bre. Redi sam stisnio. Ma nemoj ti meni sad stisnio. Posle pol sata. A prije sat! Po božato... Jahaha samahala... Thank you.
Kako je upalo u vodu, brate? Šta? Kako je skočio, kako sam skočio svog krila u vodu, ludilo? Hunger Games. Hunger Games. Ja, vidi, zapaljen gori. Zapaljen gori. Nema, igra, malo bolje da nije da ugašeni da gori. Meni evo, igra, ugašen gori. Ugašen gori. Pixi, tu sam. A, dobro, rekao da se nisi mutovo slučajno. Pa mutovo sam se dok sam pričao telefon. A. To je ovo grad, dole. Jesenija. Tu izbjegavamo gradove. Aha. Pa ćemo u mansion. Aj. I ovo pored. Znači... Aj. Skači. Ovo je skoči jeba, kurac. Ja ciljam ono drugo dole. I ono tebe. Da. I u zadnji tren me spasio padobran. Ja. Još jedna ekipa kod nas ovdje. No. Mansion. Ma da. Gdje mota, gdje mota? Mogu im to lepo. Već su dole se spustili. Ma, idemo njega šakom. To ja znam. Ivko zna karat. Pošli unutra. Ima, ujebem ti pištolje mene, ubio me. Taj prvi što je prvo slišao, sad ćemo ubiti. Eto gotovo, pičku maternu. Što sam sreće. Sam se spustio dole i... Sretan put. A, ovo je čita kroz žicu. Otvorio sam ga. Pucu me, mamu ti jebem. Iži. Ho! Odakle ovaj se pojavio, jebate? Gde su ljudi? Evo ko, u kući ovde, oborio sam ga. A otkud se on pojavio, jebate? Ne znam. U velikoj kući ili tu kod tebe? Sad ovde kod mene, jebate. Ja vidim crno-bijeli svijet, jebate. To sam ja bih vidio malo prije. Zato sam ušao kod pihije. Ne sam bilo monotonske boje. I, kod te? Evo, zašto krvare? Ja nemam pojma odakle sam ovaj pojavio. Nema, trojicu. Ja nemam pojma odakle sam ovaj pojavio, čovječe. Jer su pali svi, listat kill bio zadnji ili? Nije, jedan pali. Znači jedan je živ, to. E, sad je. Šta je? Sad se vratilo boje. Tu se ja pogledam, tu nema ništa. Ja sam te. Ja nemam blage veze, ovaj put su mene kroz zid. Što si ga prvog roknuo. A, pa jevi ga. Jesi, šta si obišao, bate? Ništa, bio sam skroz gore, ona kuća odvojena od kompleksa i... Ništa, sada krenemo. Došao sam ovamo. Da krenemo, da ljuštimo, da vidimo šta ima. E, gore, gore ima, stvari. Ovo ima ti uzi. Aha, evo, daj me bandažu, daj tetke. Evo ti ovdje imam 10 bandaža sam pokupio. Dobro, sad imam nešto, ja mislim, čekaj. Evo ti peš. Šta god imaš upotrebljava je. A da brate, ja sam okej, ja nemam šta da se zavijam. Evo zavijam se još. Evo ti ovdje. Kod tebe, dobro. Da, evo ti ovdje tet. Sad ću da pokupim još. Samo da iskoristim ovaj. Imaš ovdje ranac. Uzo. Dobro. Gdje li otišao Baja? Pa
Taj ne znamo da je... dva skopa može. Jel ti treba holo? Hoćeš holo, nećeš holo? On imao sam pištol. Imam samo pištol, već. Zašto holo? A. Pih i kupti municiju. Pa to i radim, brate, 9 mm. Ima onaj pištol PC-18, on ti je automatski pištol. Znam, Glock. On je... Ubio sam. Di smr bubu? Ovdje gori ima još ranac, ostavio je pihi. A Ivice, imam ja ranac dvojku. Ma ne, kažem za tetku. Šta imam, mene? Imam dvojku i ja. I ti si rekao nastrada. Pa čovjek, ja kušu stojem iza zida. Ti opalje i ja padam. A ovog nisam ni vidio kad se pojavio, čovječe, ne znam s koje strane. Ja sam ga čuo, sleđe je bio, pa sam te dizo. Ova kuća ovde. Ne znam šta sam bate sve obrno. Gde ste bilo tu gore na katu? Gde? Tu, u toj kući. Pih je bio na katu gore. Sada je Pixi bio gore. On je bio u ovoj velikoj ovde. Da, jesi ti bio u ovoj što je iza tebe. Jesi. Idemo vamo da vidim iza kuće. Pixio ćemo na ovu kuću, možda on, možda je ovaj tamo. Ne znam koju kuću. Ovamo ispred. Na south east. Ja sam tu bio u nekoj kući odvojenog od kompleksa. Aha. Gore. Ja sam tu sletao. Ajde si bio u ovoj duploj isto. Ih usim bandažu u postu. Uzimiš. Si bio u ovoj malo žutoj. Ne, samo u toj izdvojenoj i to je to. I onda sam došao vam odmah do vas. Imaš ovdje uzi ako treba. Ima M16. Uuu, M16. M16 ima ovdje doći. Bombardovanje kod vas. Ja sam samo uzao za metkove jednu Djoro 30. Ima 60 metkova. Ovo je malo kao check-in kapije. Kod kapije. Da, da. Pa ja uzmem ovaj AC5, to će ga Bog znat. Nije M16, nego M4. Nema ves, ja imam M16. Ali uskoro ću da imam i M4. I uzmeš Uzi, zato imaš municiju, odlično. Ovo je lightweight. Uzmi ti Uzi. Da, da. Pravo sad bio čuo, možda je tetka bila. Ja sam u žutoj kući. Čekaj se, slonim bombardanje. Dobre, prošli. Mi bi trebali da krenemo bar. Ču, ajde. To je velje. Ja nisam bio u ovoj. Tu mislim da je Pihi bio. Nisam, ja sam bio onoj gore. Pisao tako naranđasto isto. Pa da, ali to je tamo na drugu stranu. To je ovo ovamo, Milanče, iza. Dobro, u redu, znamo da si bio samo naranđasto kući, sad ne znam je ta bila ona. Ali daj da je isto prazno. Evo, daću ti metkove za 9 mm, uzao sam ovaj... Gde si? Nemam. Evo 9 mm. Uzao sam... ovoga malog pedera vektora. Ali on ima 13 metri kad nijaš ukrije. Ne, daću ti ja, stani sad, evo ti ovako. Dođi ovde. Evo ti brate, a ti ovako. Dobro. Nemaš okvir slučajno za SMG, ne? Evo ti. Imao, stavio sam ga uzio, ali... tebi više treba za vektor nego meni. Možemo da begamo. Ajde, imam running. Running man. Uuuuj, ti je zona. Zona? Zona je u pičkoj materini ako ne nađemo kola. Moje tu biti kola. Što što bi zonu nađe? Ali što što mora prepljavati? Ma, kurac.
No, nemoj se bojati, evo ga, trčanje je zlo. Ja se ne bojim. Me je ovo opušteno, to gledam. Jer se u mene završilo. Trčanje je zdravo, evo. Aha. To više trčiš, to je bolje, evo. Aha. Nemam optiku, da li ono tamo auto? Gde? 105. Ne, mislim da nije. Zona stiže. Zona stiže, kurac nam se diže. To malo zone. I to ova, a ova debela brže ide, mamu joj jebem. Put, pa makar i motor našli, bro. Kako se fino plavo sjaji. Mišli da tamo ima neko voz motor možda. Tu sjest. Wow. Gdje je neko nastradao na sred puta. Ubili ga. Ili ga pregaze. Pazi ovdje, iako je bilo nešto, ovo je sve odveženo. Sad ćemo da imamo. Pup, udarvo. Da ga jebe, Milonka. Idem si ja kaficu skovati. Ne, ba što to kozo? Al tako. Je ono motor? Nije. Nije. Pored kamen. Nema jednog vezu sestva. Pazi što nema ništa jeba. Tako ne znači se vozbu gotovo. Ja. Gdje Pixija kak trči, evo. Pixija stjene šprinta koji Usain Bolt je. Zato što imam patike. Da. Tam je udobnije. Ja se bockam. Imam jedan first aid, vrate, koji ću sad iskoristim. Troši sve, jedno bombardiranje. Morate ga sto proći, to sve vrlo tržite. Vrati, ne može stignuti doći, vrati. Ja nemam ništa, imam 15 bandažera, ne klikće mi se pravo da ti kažem. To je to. Tetka, uzmi, nosi ga, jebo. Nećeš ti meni umrti, bato. Ne. Ne. Ma nemoj da me dižeš, brate. Nećeš umrti meni. Nemoj mi bežat. Nemoj, što si pička. Pizdo jedna. Stani. Nastavi bez mene. Ne mogu, ti si moje nade uteke. Evo ti ovo pismo. Evo ti ovo pismo. Dođi. Daj to moje moram ženi. Moram te dići. Daj to moje ženi. Viš kad nađemo kola ovdje, ja. Pa treba je tiganj, za tiganj sam ti pričao. Imam tiganj. Tako je sa palačinke. Ali ovaj moj je zarđao. Pozdrav ljudi. Ćao, ćao. Ćao. Ivko.
Zašto ne mogu na bot da puste muziku? Kako ne možeš? A napiše mi da nemam dopuštenje. Ne imaš dopuštenje. Ajde, pogledaj. Vidi. You finally dead. Da. Jedva je čekala igra da umre, mamo im jebe. Eee, to su ove, ja i Boro smo gori u ovoj zaključanoj. Biće tu, ne mogu, jel? Jep. Eee, teko. Milane. Ajmo Veljo, ajmo Veljo! Evo, tražim nešto da nađem. Preživi. Ovo je sad survival. Ne ko umre, te pička, Veljo. Pa ti si... Jo! Neću ti ću... Neee, jebem ti, mate! Mogu se duže pekiler, jebate. Jeli, 16. To je na vrijeme bilo. Battle pointsa sam dobio, je. 82. 16. 16, ja. Jo, bože, majko, mil. Ovo je bilo. Zenje, ludenje. Milane. Evo, tu sam. Pa gde si, Milan? Tu sam. Utorak, global event. Ne, ne, trećeg. Nije global event, u igri piše ti tamo, jedan dan, 18 sati. Jedan dan, 18 sati. Igra odbrojava. Odbrojava. To mi je još jedan global event koji neću igrati. Sada će od trećeg biti. Ha, nije, no u igrici on odbrojava. Kad sam Nuša pisala doli pa se išla tamo na sobu i na sobi piše. Izbacili su da je u fazonu greška. Šta? Znači nije utorak. Ne, neće biti. Idemo ready. Milane, opet tebe čekamo. Ja sam ready. Ne laži. Ne lažem. Eto vidi da sam ready. Ili ja šta sad? Aha. I šta se liše za grafičku? Ili ćeš još čekati? Polomilo od rode, velje, onaj stub. Malo da se seri. Reka. Da, polomilo na pola, vrat. Do, jaja. Dobro, nije ovo drvo meni iza... U školskom dvorištu, brate, poobaralo stabla... Ono... Samo tako. Dobro, nije meni ovdje iza da mi stablo uleti, brate, u... kuću, jebote, bok. A ima ovaj tablo dlima kod u ulici prema Shopiju, to je... Ja mislim da je čak čim izađeš iz tvoje ulice, na žicama se zakačilo, brate. O, Bože. Ovo što je... Pa te rekao sam jeci da mi uzme ono je. Odlično. Sve smo dogovorili. Baš sve? Pa, seks nismo ugovarali, ali bit će. Nega, Milane, se isplati uze PUBG. E, našao si Milana da pitaš, e. Pa, znači, zato što je on nije ti ja kup, zato je... Od svih ljudi ti si našo Milato, jo bože. On je jedva čekao maglu i kad je dočekao maglu, ne igramo se po maglu. Nije tačno, magla bi je dobra. I grafika je bolje nek što je prije bila, ali... Ali? Čuj, za jebanciju, ponekad se poigrat u redu je, ali... Non stop igrat kao Division. Ovde bar mogu da zaradim, brate, a u Divisionu ne mogu ništa zaradim. Ako nemam dobro. A jebe što se to radiš, to me sad ne zanima. Jesi uspijaš šta tući? Ne. Idemo na plavi, a? Da, da. Nemoj da iskačeš još. Ne, ne, Velja, jesi prodaš šta na Steam? Ja sam neke zajebancije. Par kutija, dok je bio Gamescom. Koliko? 5-6 dolari? Pa uzao sam 5 evra i nešto za dve kutije. E, jeste kad bi bojete, ja sam meni ispunio. Aha. Ja bih rekao sad. Sad.
I onako idemo u kvori, tako da ćeš budeš blizu. Uuu, još jedna ekipa kod mene. Ne, ne mogu ući, opet, mamu. Ma nema veze, ajde igraš se. Igraj ti. Promijenit ćemo mi gori sobu, da nismo u zaključenju. Jebe tebe, Ivica, izgleda to alt tab. Ako izlaziš iz igrice. Na rudnik idemo ovdje. Da, da. Na rudnik. Ali ja, općenito mogu reći, za zajebavanje i poigrat se u redu je. Šta li? Nema, osuši na kontakt. Vidite, jesam uspio da padem sa strane pred njim. Ali treba imati sreće što se tiče luta. To znaš onog Peter što stvarno nema sreće u ovoj igri. A onda ne treba ni uzimati. Ne ugušim. Zašto? Nešto se sjebao. Pa ne, mislim on zavio zašto. Nisi ti znamo u Ivice u ovom. Nisi ni startovao meč, zato ne možeš dođiš. Jesam. Nisi. Je, učitavalo mi je. Ah, ja ti kažem da ovdje znaš kad se neko diskonektuje stoji ili kostor, onaj, ona dva mača. Znači tebe nema ovdje, brate. A, ne zbacimo totalno. Pixi, jesi kupio miša? Pa jesam, uzela mi drugarica, onda mi donese krajem oktobra, kad bude dolazila. A jesi za 68 ili 88? Ne, za 8, za 93, brate. Kako to? Pa zato što je 5 evra poštarina do nje. Aaaa, dosta. Što je ona poručila, nije išla u radnju uzeti. Pa nije. Pa ne, bila je, valjda nema. Bila je, valjda nema, ali kao može da se poruči. I onda kao će ti poručiti. Ako ovdje otiđeš... Moga si, moga si ti dat njene podatke i preko interneta naručiti da ti bude u radnji tamo. U dućanu gdje je ona. A i osim toga ovdje ti u Düsseldorfu ti je tako? Otiđeš na primjer u taj Media Markt unutra i ti to možda kupiš i oni nema je tu, oni će ti poručiti sutra dan, će ti pitu na toj radnji. Tako je, a tako se ja napravio, ja sam naručio i kupio, a da sam ime i podatke od ovoga iz Njemačke koje je išao skupio. Ja sam mini našao. Sad je gotovo. Pa dobro, 5 euro nešto. To dvije pive i gotovo. A čekaj, šta je bilo to za, kako je to bilo neko za 68? A vikend neka akcija, kamen Milan. Čekaj, samo sekunda, samo sekunda. Neko je dole u rupi. Jesi, evo vidim trči. To ja ga ne vidim, dajte bre lokaciju bre, dajte ovdje u rupi. Ovdje je 50, 150. Nije! Ispod, tetke. Dvajca. Aha, vidim ga. Šta je bavao? Ništa, aj grete, neću vam smeta. Pogodio sam ga dva put. Pazi kod tebi, htjeli gledati gore, tko gore kod tebe. Ma daj jebo te, kurac te jebo bre. Nemo ga pogotovo davde, nemo optike. Za M16, IP 4-16. Ja ne vidim brate ni jedno. Kad ideš dole, onda ti je to željezni stav taj tu. Tu je ovdje. Mene su izrokali, ja sam izrokao tako. Pa samo da se bandažiram i sve ću da ih pojede. Tu su, tu je dole, vidim. Vidim tu jednog. Gde je kod upsa. To, Milane.
Imao je SKS ovdje kod mene. Uzmi mu. Ne, imam M14. Imam i ja. Neko onda uzme neko drugi SKS. Ne mogu uzeti, imam i... Evo je kurac, uzmem PS kojom sam pucao. Ajde uzmi TP. Ima još jedan. Jer sam onaj drugaj bio što sredi dole, njega sam bio pucao i onda mi je utekao. Gdje šest mi treba metkova? Jednog sam ubio, jednog si ti ubio. A jednog sam ubio, da. Ali bio još jedan dole, u rupi. Ja sam tog tu video što si sad ti njega, s njim sam se pucao. Neka stišu bandažirati jer je bio između nas. Ja sam ga vidio pucao na meni, zato sam bio išao za reload od gore i onda sad utekao. Ajde, podijevaj. Ne znam, nemam pojma da je... Možda otišao na gore. Kod mene ovdje nema nikoga. Ti si Pixi sišao od ozgo, ono, tvoje. Da. Dobro. Da, ali sam malo i požurio, zato što... Kacigu. Da li me jebeš da ne možeš ovu malu ogradu da preskočiš? Pa puši kurac i skakanje u igri. Isto popravili. To su neko popravili. A popravili su, kurac. Pa kažem, nisu popravili. E, idemo sad po chicken dinner iz Nereiros. Dobro, Vato, ako ti tako kažeš. Evo, košarka. Aha, sve što. A, da. Kaže, jedno je sigurno, Hrvatska će imati, će biti komšija prvak u Evropi. Jao, Bož. Kod mene ima jedan šlim ako nekom treba. Evo, ovdje je UMP9 kako nekom treba. To već imam. Sa 9 mm pumpurac. Do munici bi mi trebalo, imam sa 50 metara. Imaš ovdje na kraju. Gdje ste? Ovamo na kraju, kod ova tri silosa na ovim. O, gdje sam u grupu. Ajmo prema ovim. Ajmo mi gdje treba da idemo. Pa to je taj smjer. Tu gdje sam ja, šta? Da. Idemo tamo na ovaj. Bilo ovdje imam crvene kući. Ja nisam ulazio. Pazi, Slovenac, ali crvenac je ovdje. Da. Pa znam, ti nis bio, onda je neko vrata s otvorena, neko je bio. Pa bili svoj, vjerovatno. Jesu oba dva vrata otvorena. Imam mini 14-icu sa 8 puta skopom. Imam 14-icu, nemam skopom. Fiksi, šta ti imaš od zahilenje? Ništa, apsolutno ništa. Dođi kod ništa. Mene za čas. Dođite ovam u ovaj kompleks, tu ću biti. Dobro. O, ja sam još ovdje gore. Za vas. Uđi odmah tu prvu. Može i sa zadnje strane. O,
Ajde, jebem ti mako. A jebem ti prosto. Evo ti... Da, painkiller vidim, je? Uzmi ovo, uzmi ovo. A sad samo mogu da cepim energy. Ne mogu da se bandažiram, jel sam... Da, da. Šta, nešto? Dobar. A ljudi, idete gledati utakmicu ili? Halo? Pa ja ću sad dobim, kad završim ovo pa ću ja gledati. Završim ovo pa ću ja da gledam. Ok, vam. Level 2 vest u hangaru, bandaži. Meni treba kaciga. Ima kar ovdje ako neko bude steo. Gdje, u hangaru? Da, ali nemam optiku za njega. Neću. Ja, meni više SKS leži nego kar. Uzimaš, hoćeš uzimati kar? Meni trebala vesta ili jedna optika dvojka. Evo ova vesta ima ovdje. Idem. Gdje sam ja? Ništa ljudi, uživajte onda. Ajde. Milane? Molim. Gde si? Ovdje, skoro. Sam ti lepo rekao da dođeš kod mene da uzmeš vest. Ide. Odba. Evo. Tako. Auto, čiji je to? Ja, motor teram. Auto. Idem na vatrogasnu. I onako bi trebalo na tamo da idemo. Pa to? A nas neće da čekaš. A morate da idete peški svakom slučaju. Je li ovo za dvosed? Za dvosed. Sad ti imaš Milane od medikamenata. Imam 15 bandažija što sam skupio od onoga i jedan medik. Dobro. E, kaci ga. Daj, bilo kakva, samo da jeste neka. Jebi ga, otreznio sam se. Daj malo bandažera, žera, žera. Mogu ti pokušat dat. Ima 10 komada. Ne, našao sam, sad sam baš našao, zato kažem. Imam 10 komada. Mogu sam bio pokušao, nisam mogao da dijelim. Ne znam zašto. Oplavilo se, ali nisam mogao da izbacim. Nisam mogao brojku da promijenim. Možda nisi imao dovoljno? Ne, jedinca imao sam 80, razumiješ, htio sam 30 da dam, nije mogao. Bilo municije, ne bandaže. Pa ne znam. Evo ima kaciga dvojka ovdje kod mene. Ima dobro. Kalaš kod mene. Ja sam bio našao kalaš ovamo. Čujem kola. Da, ovdje kod mene. Već vrata ostati otvorena. Na ovoj zgradi, potpuno gore, na ME. Ta zgrada najprva, u njoj je ta kaciga. Dobro. Evo sad ćemo da završimo u kuću i onako trebamo na tu stranu. Bude neki level 2 backpack. Recit. Mere. Ovdje ima ACP, vektor. Jesi u ovoj kući rekao dvojka? Da. Okej, uzimam. Tetka kod mene ima ti vektor, ima ACP, UMP mislim, i municije. ACP. Ne treba mi ništa od toga, treba mi samo backpack level 2. Meni samo treba, brate, 4 puta skup i bombona. Meni treba neki skup. U ovoj kući gore na spratu medikit. Kome treba. Ima li koji skop za mene? I municije za moj mini. Samo 45. Ali neko 245-icu koristi šta? Ne. To ću da bacim, to mi ne treba. Znači u kući kod mene, na spratu. Milimetara.
Uzeo sam medkit kod tebe kući se već. Šta sam vam rekao da ima? Medkit, da. Ajmo lagano, pošto je zona... Zona je krenula, me zajebavaš. Uzmite motor onda, ajde u kurac, ne vredi. Sjeba smo jesmo se, brate. Jesmo daleko od zone. Uzmite motor, tu sam gostio kod vatrogasne i to je to, ja sam krenuo. Jesmo daleko od zone. Ha, jesmo. Uzmite motor i cepajte, znači ne možemo trojica da idemo u svakom slučaju. Ne znam ni gde. Ne znam ni gde. Kod vatrogasne, brate, gde ona, gde si dole. Prva zgrada s desne strane, da, kad da, dolaziš iz Korija. Ga. Aj, čekaj, idem na tebe. Čekaj. Ajde. Znaš šta? Dobro. Ja sam da kažem, stani kod zone. Onda idi po pihje. Ne, cepajte, cepajte vi. Pa ovo je divno. Kako si se ovo sad? Ne znam, brate mili, znači... Aj, teraj, ja trčim. Idi po pihje, ako još. Evo da piče, ja idem pravo. Ne, možete se vraćati ponovo u zonu, čoveč, šta mi? Pa ja, u nismo zoni, još ni ušli u ovo. Trči ti, Milane. Ovo, mi se prevrnili s motorom. Prevrnuli se, znači, pite Boga šta je. Nema, sam piče dalje. Likovi! Piče dalje. Nemoj ići po meni. Kill. Odlično. Da stižeš, Milane? Stižem. Jel to bio direktan kill, a? Da, ovi imamo, su popadali svi. Imamo i džipa, odlično. Jel ima level 2 backpack da mu jebe mater ovdje? Ja sam mu pokupio trojku sad. Dolaze likovi. Neko. Ide džip. Pa će me zgasiti. Jebem ti mater da ti jebem. Niko u zoni izgasi. Kako me oboriše, brate, ne vjerujem. Da dođem do tebe, vas. Ne mogu jasno. Ajde, kurac! Pun sam met... Joj! Treba se da zamreš iza zone kojim jebe mater. Pa bio sam stigao unutra i tamo se počeo healat. Da. Pun municije. Imao sam 350 metaka za četvo... Da, znam, za znam. Devetko. Svašta će da uzmu sad. Ništa. Damo basket pa se čujemo posle. Oh yeah. Na prvom beš, al tako, brate? Da, prvi. Da, što ne ide, brate, na RTS stadion? To ne možete vjerovati. A, brate, gledaj, jurili smo zonu, kurac je bilo. Znači, ja sam došao, brate, sa... Imao sam i manje od pola health-a. Da, ti nisi imao ništa. Tako da, došli su, brate, full ekipa i šta sam mogao? Ma ne, sve u redu. Gledaj, sve u redu. Odmah su me roknuli. Pa i ti nisi imao nikakve šanse. Pa da, mene su s autom zgazili, ja sam još što ti kažem? Pobjegao i... Mene gađu iza ovoga džipa, tako da... Ajde kad se završi, čujemo se. Ja, mori ja.